Dobro večer svima, moje ime je Marko, ja sam osnivač zajednice Dropshipping Podrška. Ideja je da svake nedelje dovedem novog gosta sa kojim možemo da pričamo oko dropshippinga, generalno online prodaje i nekom mindsetu, jer je on jako važan da uspemo u svemu što radimo. Ove nedelje imamo super jednog sjajnog gosta, njegovo ime je Istok. Istoče, dobrodošao. Bolje te našao i hvala na poziv. Da, baš mi je drago što si deo ove priče. Puno ljudi će verovatno večeras da nas gleda, a verovatno ćemo ostaviti puno vrednosti za ljude koji budu gledali sledećih nedelja. Tako da, Istoče, ja ne znam, evo, četvrti put ovo radim, meni je čudno da predstavim nekoga koga svi znaju, tako da, možeš malo da mi pomogneš oko toga, šta bi mogao da kažeš o sebi, ajde tako da krenemo. Otkud ti u dropshippingu, možda je to pravo pitanje. Znaš šta, ja sam uvek istraživao sve nove modele neke internet poslovanja, internet biznisa. I kada je to bilo možda 2016. godine, ja sam odmah bio u biznisu sa digitalnim proizvodom, znači sa neopipljivim stvarima. I nikad nisam htio da se bavim opipljivim stvarima, jer mi je to bilo ja odmah to distribucija, nije mi stiglo, ne mogu da se bavim tim. Znači, odmah sam se bavio isključivo stvarima koje, onaj, prodaja vazduha, affiliate marketing i takve stvari. Znači, i onda bio moj drugar na jednoj konferenciji, mislim u Kanadi, gde je upoznao neke razne te marketare, i to su uglavnom copywriteri koji su radili taj klasični direktni marketing, znači ono što se radilo dugo pre dropshippinga. I tu dođe neki lik, kaže, zamisli, čovjek radi nešto, kaže, zove se dropshipping, rekao, šta je to? Kaže, ništa, uzme kao, nađe na AliExpressu, recimo, neke majice za vatrogasce, napravi stranicu svi mi koji volimo vatrogasce, sve na engleskom, i targetuje vatrogasce u Americi, i kao, zarađuje milione, kao, setio se fore, kao, prodajem te fazone. Aha. I ja to čujem za to i kao, zanimljivo, ali nije mi sad došlo mozga da je to ono toliko popularno. I onda opet godinu dana kasnije upoznam ovde par ljudi koji to rade i neki ljudi koje sam poznao ranije su ušli u takav posao. I onda rekao, ajde da malo ja to istražim, i kad sam istražio, onda sam i napravio onaj čuveni tekst o tome koji je popularisao generalno tu ideju ovde. Da, mislim da se po tome i svi znaju oko dropshippinga, pored grupe Dropshipping Balkan. Da. Eto, i uglavnom, a nisam imao pojma zapravo da će to imati toliki baš impact. Ne znam, ja stalno mešam to srpski i engleski, ne mogu da se setim reči impact, uticaj, ajde da kažem, da nije baš direktan prevod, ali će imati toliki, znači, uticaj na ono, da se toliko stvari odmota dalje, jer onda su se meni javili svi drugi ljudi u Srbiji koji to već rade, i mi smo napravili neku zatvorenu grupu na Facebooku gde je bilo nekih 20-ak ljudi, i onda smo se okupljali tako po nekim lokalima u Beogradu, pričali šta ko radi, i odatle je krenula priča dalje da se razvije. Tako da, eto, to je otprilike stalno istražuje nešto novo i tako sam došao do toga. Da. Evo, spomenuo si neke vatrogaste sad. Koji u stvari bio tvoj prvi dropshipping store, mislim, eto, možda se setiš, verovatno ih je prošlo nekoliko. Pa, zapravo, ja sam radio nekoliko čisto testove eksperimenata, i video sam, bilo mi jasno kako se to radi. Onda me je pozvao Aleksandar Gligorić, koji vratno svi znaju, i mislim, ja njega znam već 10 godina i više, i bio u zonu, ajde da radimo nešto s ovim Frenchima. On ima tada profil koji već tada ima pola miliona pratilaca, i mi smo podigli shop za francuske buldoge. I zapravo taj shop je bio jedna, kažem, prva neka ozbiljnija stvar koja je počela da stvarno radi jako dobro. Tako da, u suštini, na tome sam otprilike
ispitao i testirao sve šta može, šta ne može i ne znam, došli smo do zaključka da je definitivno najbolja stvar u ovom poslu je imati neki brand, imati posetu koja ne zavisi od društvenih mreža, koja ne zavisi od Facebooka pre svega, od toga da li te neko banuje ili ne banuje biznis nalog i tako dalje, tako dalje. Tako da, eto, i dan danas sa Gligorićem radim na tome i pokrećemo sada još nekoliko drugih shopova i radimo u suštini sve totalno drugačije od onoga što se inače radi u ovom poslu. Ove, ne podnosimo da plaćamo Facebooku reklame, radimo sve na jedan drugačiji način i tako dalje. Ali vi ste next level, tako da ovo je da kažemo neka faza 3 ili 4, ali prethodno to je počinjali ste ovaj da kažemo sa Facebook reklamama, mislim ovo čisto kada se testira nešto mnogo je brže da platimo, da dobijemo neki rezultat, informaciju pre nego što ovaj, krenemo odmah da gradimo nešto na tuže staze. Rekao si da je Gligorić imao ovaj već pola miliona ovaj Instagram stranicu, tako da on je to gradio, nije došlo to preko noći, tako da... Tako je, i evo sada sa tim ono, znanjem, moj savjet svakom ko ulazi u ovo je da kupi neku Instagram stranicu koja ima, ne znam, 25, 35, 50 hiljada pratilaca, mislim, što više, to bolje, što manje, to će biti jeftinija stranica očigledno, mada, interesantno, kod kupljena tih Instagram stranica je da ima na ovom svetu jako puno ljudi, to je evo informacija iz prve ruke. Znači, ima ljudi koji jednostavno znaju da naprave stranicu, ali ne znaju da monetizuju. I prvo je takvih najviše. I to su ljudi koji u slobodno vreme grade neku stranicu, dotrali su joj do, ne znam, 100.000 pratilaca i bili bi presrećni da im neko ponudi, lupam, 1000 eura za tako nešto. A 1000 eura za stranicu od 100.000 fanova neke teme je više nego povoljno. Tako da, mislim, to je ono jedna super stvar za svaku ko hoće da kreće u neku drugačiju vrstu ovog posla, da ima već gotov community, samo naravno prvo treba proveriti sve ono koliko je ta community živ, koliko ima lajkova po slici, koliko ima pregleda po videu, koliko ga pregleda po storiju, znači ima, to je sad problem druge vrste, znači postoje stranice na svakoj društvenoj mreži koje su mrtve, a u teoriji imaju ne znam koliko stotina hiljada pratilaca. Znači nije svako na isti način došao od tih pratilaca, nije svako, kako da kažem, negovao te svoje fanove da budu aktivni na isti način i to je jedna onako bitna stvar koja se gleda kada se kupuje neka stranica. Da. Evo, ovo je super sad, ja sam danas baš slušao neki podcast gde pričaju o low budget strategijama za dropshipping, to je upravo ovo, da se kupi neka, ove, da kažemo, velika, to jest ono, više mikro influencera da se, ove, da kažemo, plati, da se napravi, da kažemo, punjenje piksela preko Instagrama, preko socijalnih mreža, tako da to je super, ove, da kažemo, za početnike ako imaju, da kažemo, manje budžete. I ovo je isto takođe što ti kažeš, da se kupi neka stranica od 10-20 hiljada i da se pošalje trafik na store koji je lepo dizajniran i da krenemo odatle. E sad, ono što je recimo takođe interesantno, to je da ljudi, savjet ljudima je da razmišljaju i o proizvodima koji nisu opipljivi. Znači, stranice mogu da se koriste za mnoge druge stvari, Instagram stranice se prodaju razne vrste digitalnih proizvoda, digitalnih usluga. Ima stranice recimo koje prodaju, lupam, tarot, readinge preko, to je možda loš primer naravno, ne treba se tim baviti iskreno, ali hoću da kažem, sve stvari koje mogu tako da se na taj način promovišu, treba tako raditi, jer Instagram je danas postao definitivno za taj organic traffic, neki broj jedan, pa tek onda Facebook, mislim da Facebook i organic traffic skoro više i ne može da funkcioniš. Malo teže, da.
Ovaj. I da dodam samo najnovija fora koju proučavam poslednjih par meseci je TikTok. Naime, TikTok je, što se tiče direktne neke prodaje, i dalje teško je to sad izvesti, ali TikTok je odličan za dovođenje ljudi na Instagram, za građanje nekog community koji kasnije može se prelije na Instagram i da. Na neke mreže. Da, to sam video da rade, da kažemo, klipci su sjajni na toj platformi, ono generalno snime neki klip i ne završe ga, već ako želite da vidite ostatak, ajde na Instagram i onda si sa TikToka na Instagram i tako se, da kažemo, buđi lepa Instagram stranica sa nišom. Yes. Mislim, fantastično, gledam i ne verujem šta su izmislili, svakim čast. Da, e sad, i tu je bitno, mislim, znati da nisu više samo klinci na TikToku, jer klinci nemaju love, plate, bilo šta. Tu su sad došli i ljudi koji imaju stvarno kartice koji kupuju. Međutim, oni TikTok koriste ono da bi se zabavili, ali znači onda je tu game takav da treba ljude uvući kroz neku foru, opet isto je kao na Instagramu kroz hashtagove, jer ljudi pretražuju hashtagove, i onda tako izgraditi neku community, ili kao što sam rekao, može stranica da se kupi već gotovo, znači onda nije low budget strategija, nego onda je ipak treba dosta ulaganja za početak. Znači, dobra stranica se kupi, ipak jako je teško naći za neki mali taj. Upravo tako. Prebacili smo se nekako na TikTok i Instagram, a kao da današnje teme u stvari treba budu u stvari video content i product page. Pa dobro, TikTok i da. Da, da, mislim, generalno to su današnje teme, jer ono ljude zanima kako, mislim, naslov, to je cover bio priča prodaje. I eto, mene baš zanima da krenemo sa videom, da li možda podeliš sa nama koji je tvoj prvi video koji ti je donao neku prodaju, kako je on izgledao, je možda nam da kažeš strukturu svega toga? To je sad kompleksno pitanje, zato što meni je video zapravo donao mnogo prodaje u životu. Mislim, ja sam ušao u cijeli ovaj posao tako što sam radio animacije, animirane sajtove, tako da to je bila neka prva, da kažemo, posebna prodaja. Onda sam počeo, kad sam otkrio affiliate marketing, opet moja prva prodaja preko affiliate marketinga bila je preko videa, između ostalog. Znači, napravio sam neki landing page za mađioničarski trik levitacije i tu sam napravio video gde sam objasnio ljudima, znači ja sam levitirao na tom videu, objasnio kako se to radi u tom tutorialu. I ispod je bio affiliate link za kupovinu mađioničarskih kurseva i to je meni pravilo pasivne prihode od ono, boga mi, 2-3 prosječne srpske plate mesečne. I tako da to mi je takođe donalo video koji mi je donao zaradu. Onda kada sam ušao u posao sa digitalnim proizvodima i raznim e-bookovima, onda se jedno vreme pojavila ta institucija takozvanog video sales lettera. Video sales letter, znači to je i dan danas manje više aktualno po negde. I uzmeš na taj dugačak landing page koji ima neki copy koji traje, ono, ne znam, 500 scrollova i do toga napraviš video gde se čuje glas nekog naratora, a da se na ekranu ispisuje tekst koji se, samo na beloj pozadini, znači tekst koji ispisuje to što neko čita. Ili varijanta B, one animacije crtene rukom, mada je nevjerovatno, ali uvijek su bolje konvertovali ti plain videi bez animacije, koji je samo tekst na beloj pozadini i narator koji čitava taj tekst video na ekranu. I ti videi mogu traje po pola sata, i ljudi će ih pogledati do kraja, da, zato što copywriting je tu opet suština, znači ako ljudi uvučete od prvog frame tog videa neku priču zanimljivu nekom uvodom i samo ih vozite, oni će slušati do kraja. Uglavnom, onda sam počeo da malo više ozbiljnije učim baš video produkciju, znači kako se nešto snima, montira, režira i tako dalje, to učim poslednjih 5-6 godina sigurno. Iako sam se ranije bavio, ja sam pravio reklame za TV još 2001. godine, pa nadalje.
ali ovaj, a to su bile reklame ono kao neki smoki koji skače po ekranu i tako to, ove reklame, ove priglupe reklame koje se vrte po TV-u, koje su meni uvijek bile onako poprilično retardirane, ali sam ja to radio jer se dobro plaćalo, mislim, ali nisam imao ikad ideje da, da neko će da kupi taj čip zbog te reklame, čipsa koji skače po televizoru, mislim, meni je to uvijek bilo ono besmisleno, ali da. Eto, to sam radio, ali sam tada ono radio kao ono. Ja vidim često da kompanije prave grešku, a to je da TV reklamu stave na internetu. Užas, katastrofa. Pazi, to je jedna od osnovnih stvari koje pričam baš ljudima na kursovima. Znači, šta je fora sa TV reklamom? TV reklamu ljudi će da gledaju, uglavnom će da gledaju zato što čekaju da počne, da im se nastavi tamo neka utakmica ili serija i tako dalje. I onda će izdržati to smaranje, razumeš? Možete bleje u telefon ili će gledati i tako dalje, ali znači nema tog sistema kao na internetu, a na internetu imamo taj thumb stopper, palac stopper, znači to je ovaj, cijela ta ideja da prve 3 sekunde videa mora biti nešto zanimljivo, a onda naredne 3 sekunde opet nešto što produžuje tu zanimljivost i tako, svakih 5 sekundi narednih služi da ljude ovaj, zadrži sledećih 5 sekundi i tako dalje. Znaš, kao što copywriteri, ovaj, kao što su Dan Kennedy, ovaj, odavde su pričali kao šta je poenta naslova. Poenta naslova je da neko pročita pod naslov. A poenta pod naslova je da neko pročita prvi pasos. A poenta prvog pasosa je da neko čita drugi pasos. I tako do kraja te landing strane. Znaš, to je jedina ideja. E, isto je sa videom. Znači, ako video posmetraš kao neki niz sekvenci, brzih, kratkih, znači tebi je cilj samo da neko što duže to gleda, znači ti ljude što duže zabavljaš. Da. I da bi se to izvelo, ok, treba znati sad to kao, mislim, šta je video storytelling? Video storytelling je, eto, ja sam to ispričao i pričam ljudima stalno na mojim kursima, znači na Masterboxu veliki, veliki deo Masterboxa je video produkcija, baš to ljudi ne znaju. A ima sigurno jedno 10 sati materijala samo za video produkciju plus pisanje scenarija za video. Cela poenta znači da ti čoveku držiš pažnju do kraja. E sad, ja preporučujem ljudima da izgooglaju za interesantne video reklame, da odu na YouTube i da ukucaju Harmon Brothers ads, znači reklame Harmon Brothers. Harmon Brothers je jedna ekipa iz tamo neke centralne Amerike, znači neki Midwest, ako se ne varam, uglavnom oni rade duhovite reklame koje prolaze na internetu. I ona su oni krenuli sa prodajem krompira, je li to ta priča? Jeste, to je ta ekipa. A njihova najpoznatija reklama, vjerojatno koju ljudi mnogi znaju, je ona reklama za Squatty Potty. To je one uređaje koje su stavili ispod WC šolje i onda čuvena reklama sa onim unikornom koji kaki sladoled. Ne znam koliko, desetine miliona pregleda. Možete da pogledate, recimo oni imaju jako zanimljive i duhovite reklame za stvari kao što je dušek, za stvari kao što je lepljiva traka, za stvari, znači neke toliko obične stvari, oni uzmu i naprave reklamu gde se ti u fazonu, brate, gledao bih ovu reklamu, pa makar da traje pola sata. Verovali da. Ne. Ja sam to... kupiš i ako ti ne treba. Da. Naravno, to nije tek tako lako snimati, sad ja izvadim telefon iz ruke i snimam. Znači, tu je pre svega bitno da smisli scenarija i takve scenarije uglavnom dobro pišu ljudi koji su recimo neki stand-up komičari ili su generalno tako duhoviti u društvu i tako dalje, znači idealno da takvi ljudi pišu te scenarije. Jer taj zabavan scenarij tu prodaje te proizvode i svaka reklama koju su Harmon Brothers radili, svi ti proizvode se prodali ono nekim milijardama dolara nakon te njihove reklame. Tako da toplo preporuka da ljudi pogledaju njihove reklame, da prosto shvate šta prolazi i
topla preporuka takođe ljudi da instaliraju TikTok. TikToku, naravno, prvo će krenuti da nam iskaču oni retardirani klipovi sa tineđerima koji džuskaju uz muziku, međutim, vi vremenom kad krenete da skipujete te klipove i da vi tražite stvari koje vi želite da pogledate, neke hashtagove i slične stvari, vama će vremenom taj feed na TikToku izgledati potpuno drugačije. Znači, nećete više uopšte imati te napaljene tineđere koji džuskaju uz muziku, nego će dobiti neke stvari koje je jedan svet TikToka koji se uopšte ne vidi na prvi pogled, a koji zapravo pruža nevjerojatne mogućnosti i, ove, i treba ga polako izučavati. Tu je zapravo ta, kako da kažem, taj video za taj nizak attention span koji danas imaju ljudi je doveden do nekog savršenstva. Na neki način TikTok i tera ljude da budu kreativni, onda što smo više tamo dobijemo ideje kako treba da u stvari napravimo naša reklama za DS da izgleda, mislim, ovaj, tako da preporuka, naravno, instalirajte TikTok ako ne znate, to jest ako niste probali, probajte, jednostavno, tera vas da budete kreativni pored svih onih efekata. Dobro, ja bih voleo, evo, mislim, znamo sada kako braća rade reklama, mislim, to su milionski, ovaj, da kažemo, tiraži i profesionalni scenaristi, ali ja bih voleo da mi pokušamo da uradimo analizu neke drop shipping reklame i ja sam, ovaj, da kažemo, odabrao prošlogodišnje neke najpopularnije. Kako sam znao da su one najpopularnije? Pa uglavnom su imale više od 100.000 ili 50.000 share-ova. I iz jednog prostog razloga bi u stvari volio da vidim sa tobom, da pokušamo da analiziramo, da vidimo zašto su one popularne. Ja ću sad da ih pustim, trebalo bi svi da ih vidimo, ugasit ću to, onda ne bi imali možda problem sa videom kasnije da nam uklone. E, da, dobra ideja. Da, nisam do sad ovo radio, ali evo, sad ćemo da probamo. Imam nekoliko videa, neću opuštam sve, ali recimo da pustimo, ajmo ovo, ajmo zvuk da ugasimo. Evo, ovo je prva reklama, da li je vidimo? Ja vidim. Da, trebalo bi da je vide svi, znači mačka, problem da je ubacimo u kavez, heroj priče, torba za mačke. Ok, rešava problem. Sada ovde pričamo o nekom kvalitetu. I call to action, gde da se kupi. Vrlo je kratak video, traje manje, to je oko 30 sekundi. Eto, uzeo sam njega kao primer, jel bi mogao neki feedback od tebe, da, zašto je ovo toliko popularno bilo? Ajde pusti ga još jednom da analiziramo sve deo po deo. Ajde. E, zaustavi ovde. Ok. Znači, prva stvar, mislim, ajde, pretpostavljam da ljudi znaju, već ovo su stvari koje piše kod mene na blogu i... Da. Prva i osnovna stvar je što ovaj tekst stoji gore i dole. Znači, the best carrier for your cats. Mislim da nema tog teksta gore gde piše the best carrier for your cats, da bi broj klikova, pregleda, prodaje ili što god bilo dosta manje. Znači, savet broj, ne savet broj 1, nego savet broj 0 koji imam za ljude, je ono, ako nemate ovaj tekst gore ili dole na videu, onda džabe ste sve krečili, što bi se rekli. E sad, ono što vidim ovde kao super jednu stvar, oni koriste još ove animirane emođije, ili samo ono, slike, sličice emođije. Inače, sad, ajde, idemo redom. Ne znam šta su ljudi već navikli da koriste za produkciju reklama, ali znači, ima raznih programa, najjeftinija je Filmora, ja koristim Adobe Premiere koji, ono, generalno, zato što ima puno pluginova za njega i puno podrške za njega, ali ove, koji god program da koristite, znači,
ima da se nađu ovi animirani emoji, to je jako cool stvar, ljudi super reaguju na njih. Odete na sajt koji se zove Video Hive, znači Video Hive, i tu u pretragu ukucate animated emoji. Znači animated emoji, i mislim da koštaju nekih 20-ak dolara, da, 20-ak dolara. Evo, našao sam, znači da sad ne širem screen, naći će ljudi, znači da. Odete na Video Hive, ukucate animated emoji, i tu možete da skinete animacije koje traju tako, ili su loop, ili su traju po 2-3 sekunde, znači svi ovi emoji koji imamo u telefonima, ali su kao animirani, znači ako je onaj emoji koji namiguje, on stvarno namigne i tako dalje. I to je recimo super stvar, ljudi kad to vide, definitivno je to dodatni neki palac, stoper. Iako znam da će mnogi reći kao da to možda neozbiljno i tako dalje, ali ali definitivno radi posao, mislim. To inače kako? Hoćemo dalje da idemo na sledeću sekvencu videa. Ajde. Da. Znači locira se problem. Jeste. I evo ga heroj priče. Tako je. Torbica za mačke, je li tako? Ili da. Imaš ovde da iskomentarišeš nešto? Pa, mislim, to je ta ona već oprobana struktura teleshopa, znači mnogo pre interneta. Znači, pokažeš prvo kako ona tamo domaćica pokušava da iseče neku šargarepu i tamo iseče prste i ono, ne može nikako da opere i tako dalje. A onda odjedno kao sve ide smooth i neka tamo mašina koja iseče šargarepu za 3 sekunde i kao sve strava. I mislim, taj format je još od 80. godine kad se pojavio taj infomercial kao format. To je ta struktura narativa, znači problem, rešenje, pri čemu se taj problem prikazuje dosta slikovito. Znači, i recimo, to isto koristi Harman Brothers u svojoj strukturi narativa. Znači, u suštini njihove reklame se svode, hej, da li imate stalno problem da ovo i ovo. Ono što bi Harman Brothers uradili, recimo u ovom slučaju, oni bi još više, oni bi napravili neku foru s ovom mačkom koju neko pokušava da ugura ovde, pa ga mačka ogrebe, pa ono, čovek skoči i tako dalje. Ali to je to, znači, to je ta struktura narativa koja uvek pali. Da. Dobro, idemo dalje. Ok. Može i u kola da se veže. Jeste. Da. A ovde sad priča već o kvalitetu. Evo, možda nije loše ovo da kažemo. Znači, ide prvo problem, pa kada se predstavi, znači, ne, prvo da, kod ovih klipova na internetu ne bi trebalo previše dugo drviti šta je problem. Znači, ok, problem je mačku, ne može da strpaš tako lako neki kavez, ali taj problem treba prikazati što kraće. Znači, najbolje je neka forica, tako, mačku pokušavaš da uguraš, prošlo je već 5 sekundi i prelaziš odmah na rešenje. Da. I onda kada se prezentuje rešenje, tu je ono što kažu copywriteri klasičan princip features not benefits, benefits not features. Znači, pokažeš sve benefite koje daje proizvod i adresiranje sumnje. U ovom slučaju imamo adresiranje sumnje, a to je ali sve je to super, ali koliko dugo to traje, odmah adresiraju sumnje preko ovoga the bags are made from durable rip-proof fabric. Jer svako mi pomisli, moja mačka će to odmah da izgrebe, da pocepa i tako dalje. Znači, jako bitna stvar kad se pravi video je to adresiranje sumnje. Ok, evo ga problem, evo ga rešenje i odmah napišete tri rečenice koje može neko da ima, koje će reći, a jeste, ali to kod mene ne može da radi zbog toga, toga i toga. I adresirate te probleme u sledećim kadrima videa i oni su ovde to uradili. Da, sjajno. Ajmo dalje, mislim ovde se video završava, već se priča da je specijalna ponuda, svi srećni, gde da se kupi. Da, da, mislim da je recimo ovo na kraju buy one, get one free, to je u suštini isto dobar deal.
Mislim da je, zato što je tako predstavljeno, mislim da je to dodatni booster za kupovinu, jer ljudi mnogo bolje reaguju na to, e, kupi jedan i dobiješ još jedan besplatno, nego evo ti 25,28% popusta kupona za prvu kupovinu. Znači, uvek je bolje ako možete taj, kako da kažem, popust, odnosno bilo koju incentiv, motivaciju da se napravi kroz nešto što nije broj, nego je fora. E, jedan kupiš, još jedan dobiješ besplatno i tako neka fora. Da, ljudi vole besplatne stvari, tako da... Da. Ok, super, super analiza, ljudi, ako vam nije problem, napišite u komentaru da li vam je ovo bilo korisno. Znači, ja mislim, evo, ova struktura kao za ovu mačku može da se koristi za većinu proizvoda. Da. Ajmo dalje, pa ćemo da pričamo posle. Da, jel hoćeš možda da pogledam još jedan video? Čisto je da probamo malo drugačije, eto, ovaj, da kažemo, imao neku priču, slobodno možemo da kažemo. Daj što više videa koje ste našao da ih analiziramo, ako imaš informacije da su to bili najgledanije, to je jako dragocen podatak. Da, skinuo sam par komada, nećemo baš sve. Ima sjajan alat koji se zove Dropify, ljudi, tamo lepo možete da filtrirate po godini. Za prošlu godinu sam izvukao da vidim šta je bilo najviše shareovano, ali ovo je još jedan od proizvoda. I ovde već vidimo jedan wow efekat. Da. Da. Ovo je znači jedan od onih videa koje ne treba puno da se objašnjava, već vidimo nešto što ne možemo da lako nađemo u lokalnoj radnji, tako da... Da. Da. Gotov video. Znači, ovako, ajde zaustavi. Postoje dve vrste pristupa u naraciji, bilo da je copy tekstualni, bilo da je video. Ovo je, za razliku od mačke, ovde je pristup broj 2 koji se zove Just Show the Product. Znači, ako mora da postoje jedan algoritam početni, šta ću da koristim kao strukturu naraciju, da li će da bude ovo problem rešenje ili će da bude Just Show the Product, to zavisi isključivo od toga da li je to nešto ultra seksi i zanimljivo kao što je ovaj recimo automobilčić. Da. Ako je to nešto ultra seksi i zanimljivo, onda nema nikakvog uvoda tipa, znači neko je recimo mogao da uzme strukturu narativa svojom mačkom i da replicira i kaže ajde prvo da repliciram tu strukturu, reći ću hej, da li tvoj sin ili da li tvoj deto stalno dosadno kod kuće i onda prikažu dete kojem je dosadno kod kuće koje se smara, evo ga rešenje, ovaj autić. Ne. U ovom slučaju je odmah rešenje, znači bez ikakvog uvoda, znači zato što je to nešto je impresivno čim se vidi. A kad imamo neki dosadan proizvod, kao što je neka glupa tamo vreća za mačku, koja je realno izgleda bez veze, mislim, ništa ne znamo, onda mora taj uvod, ej, da li imate problem, hej, evo ga rešenje, znači, zato što to nije seksi proizvod, to je bukvalno jedna dosadna, glupa, ružna vreća, i onda mora da se pravi ta priča oko te vreće. Znači, to je razlika u pristupu, recimo ovde, u odnosu na onu mačku. Ovde treba samo pokazati što više situacija u kojima to leti po zidovima i smisliti zapravo situacije gde se to izgleda što impresivnije i tako dalje. E sad, mislim, posebna tema koju možemo da pričamo, to je korišćenje videomaterijala u reklame. Znači, da li ukrasti sa Instagrama ili snimati svoje i tako dalje. Mislim, to je priča ono gde ima raznih teorija šta je bolje, šta nije bolje i tako dalje, ali ako hoćeš to da pričamo posle, pa bog nama sad još par nekih videa možda ako hoćeš. Može, super što se ovo u stvari objasnio da video možemo da napravimo iz različitih uglova. Evo, mislim da je Ivana postavila sjajno i jedno pitanje, kada bi se predstavljalo za putovanje u stvari, ova torba za mačke, i takođe to je isto dobar ugao. Evo, on je baš navela primjer. Znači, kod putovanja nema torbe za mačke, nema problema, nego odmah pokaži snimak iz drona, hej, hoćeš da ideš na Bali ovde, znači prvi frame odmah, i neko ludilo, taj kao neki, to se zove establishing shot, znači
kod putovanja i kod travela vam je najvažniji establishing shot. Ko je išao na moje kurse na Masterbox zna šta je establishing shot, ili ko je studirao režiju ili gledao na YouTube-u. Establishing shot je kad ti ljudima daješ ceo kontekst, kao e, ideš ovde da radiš ovo, da uživaš ovde i tako dalje. Opet, znači, putovanje spada u to gde je ono kao samo just for the product. Eventualno kod putovanja može da se radi nešto zove reveal shot. Reveal shot je jako popularan na TikToku, ali mora da se desi u prve 3 sekunde. Reveal shot je, recimo, to ste vjerojatno videli, to su snimci gde neko je sad u nekoj jako dosadnoj sobi, znači sve neko sivo, bez veze, neka vrata, nešto ružno, i otvaraju se vrata, i tu je neko ludilo, neki Maldivi, ono, sve plavo, zeleno i tako dalje. Znači, ti reveal shotovi su jako viralni, i recimo video za putovanja, ako počne tim reveal shotom, to je uvek dobro, ali onda to otvaranje vrata ili izlazak u taj establishing shot mora da se desi u prvih par sekundi. Znate kako se oni brzo scrolluju, ako ne vide foru prvih par sekundi, idu dalje. Gotovo, idu dalje, da. Neverovatno puno različitih uglova, samo jedan nam je potreban da bi bili uspešni. Da. Da. Ovaj, hajde da pričamo već ovde, kažemo 40-ak minuta, ovaj, ne bih volao da potrošimo svo ovo vreme samo na gledanju videa, hajde da pogledamo još jedan, ovaj, da kažemo... Ček samo trenutak, vrati za sekund. Može, video, recimo... Ljudi, hoćete proizvod za komarci ili proizvod za kupatilo? Ja glasam za komarce. Za komarce, ajde. Da. Ajde da poslušamo Istoka. Evo, ajde. Ovaj video je prošle godine, od jula do septembra je napravio 120.000 šerova. Šerova, dobro? Da. Gasio sam zvuk, video traje nekih 20 sekundi i sličan je kao drugi, samo se prikazuje ovaj proizvod, rešenje problema. I ceo video je takav. Vidiš, ovde, obzirom da nema teksta preko videa, da. Ovde je jako važno zapravo koji je tekst koji je išao uz video, jer... Jel imaš možda negde cijelu reklamu ili samo video? Vidimo kako izgleda u kopiju uz reklamu. Jer mislim, bez teksta, samo ovo, ljudima nije baš jasno čemu služi ovo i šta je. Znači, iskreno, meni da neko da ovaj video, ja bih prvo uzeo i stavio bih ono šlajfnu gore, the best mosquito protection ever made, razumeš? Ili bih stavio ono, da ima ta fora vezivanje za popularnu kulturu, znači staviš this mosquito protection was one of the top products on Kickstarter in 2020, na primjer. Mislim, to je malo izmišljanje sad, ali tako da. Nešto. Dobro, ajde da se zadržimo onda na tome, mislim da je to dovoljno, ali evo, ovo je još jedan... Ovaj video je super, znači, ali mora neki onda, da. Pošto nema teksta preko videa, mora u descriptionu da se stavi to, ono, kao, ne znam, ova mreža za komarce je dobila, ono, najviše lajkova ili najprodvaniji proizvod u 2020. godini, bla, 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 bla. Ili the most funded Kickstarter project in January 2020, razumiješ? Da. Ima tu još dosta videa, mislim, čini mi se da bi mogli da kažemo danima da ih analiziramo, mislim, punih je ovaj Facebook, ali evo izdvojio sam neke da kažemo najpopularnije od prošle godine, mislim, ima ih mnogo. Ovo su samo da kažemo videe koji su bili u početnoj fazi, evo da se nadovežem, ono što si krenuo ti, a da li ovaj snimati svoj video ili da li uzimati tuđi sa YouTube-a ili sa Instagrama, krati ili kako god. Generalno, jedno od najboljih rešenja jeste da
jednostavno nađete super modela na Fiveru i pošaljete mu proizvoda sa Amazona i to mu stigne za dan dva. I oni će to da urade mnogo bolje nego mi sami sa našom opremom, poslaće nam video materijal gde stvarno možemo da skockamo jedan lep video oglas, ali to je opet u nekoj, po meni, u fazi 2 ili 3 na početku koristite materijal koji možete da nađete, materijal koji vam je dostupan, nemojte nikada da kopirate nekoga, već ih modelirajte, ono što radi za njih, jednostavno pokušajte da složite vašu priču. Da. Jel bi me dopunio možda ti to nešto? Ja bih ljudima savjetovao da prosto nauče da snimaju zanimljive načine kako se proizvod koristi. Da. Evo, ovo s mačkom, pazi, sva ova tri klipa koje sam mi pokazao su snimane mobilnim telefonom. Da. I to, koliko vidim kvalitet, to nije nekim iPhone-a snimano, nego to je snimano tamo nekim krševitim, ono, Huawei telefonima od pre 10 godina, tako izgledaju. Da. Tako da, nije tu sad do opreme i ne znam čega, iako treba, mislim, po mišljenju treba imati ne kameru, mislim da ovaj iPhone 11 koji ja imam je apsolutno genijalan telefon, ja evo često snimam, iako imam ovde kameru u vrednosti od 4000 eura, ja snimam uglavnom telefonom, posebno nema jer mi je tako lakše, a i ispredno snimak stabilnije nego tom preskupom kamerom. Da. Telefon može se snimati, bilo koji novi Samsung i Huawei imaju super kameru. Ali ono što treba da naprave, to je neki kutak u stanu, ne, na nekom stolu, gde će to da snimaju, i da imaju dobro svetlo, ili da snimaju napolju negde, znači to su dve alternative. Evo ja sad ovde u stanu, evo da pokažem ljudima, imam, znači ja ovako lepo izgledam jer je u mene upren ovaj kišobran ovako, sa svetlom, i taj kišobran košta sve zajedno, sam to platio možda nekih 50 eura, znači kišobran plus lampa plus stativ, tako da nije to ništa skupo. A može lepo da se osvetli proizvod i da se vidi svi detalji i tako dalje, mada ovi klipovi koji sam pokazao su čak snimani na nekom najobičnijem. To je sve za testnu fazu, znači to je kad hoćemo da pipnemo tržište da vidimo da li je zainteresovano, u stvari da li uopšte treba da, da kažemo, mučimo oko pravljanja videa, mučimo, mislim, da uživamo u prirodi. Ako je snimanje sa nula ulaganja, idealno je, znači, izaći napolje, kad je oblačan dan, ili ako je sunčan dan, onda naći neki hlad, gde nema direktnog sunca, i tu možete snimiti sve manipulacije sa proizvodom, sve fazone koje padne na kamer, tako dalje, da. Da. I to je najbolje, da. Ulaganje od 0 eura u rasvetu, jer imate rasvetu koja se zove sunce, koja je najbolja na svetu. I prirodni hlad. Da. Dobro, ok, evo, uradili smo, da kažemo, tri analize proizvoda, da pređemo na sledeće pitanje, to je ovo smo na neki način i prošli, a to je u stvari kako treba da izgleda, evo kad smo videli ova tri videa, kako treba da izgleda jedna struktura videa, mislim, često se pominje AIDA formula, da li je to idealna, da kažemo, priča za jedan video, ili ti da jednostavno uzemo video gde ćemo konstantno da prikazujemo problem rešenje. Da, evo, mislim da sam na to pitanje delimično odgovorio, u stvari, da. Evo, ljudi mogu da sad na ovom primjeru direktno vide kako smo dekonstruisali strukturu naracije ova tri videa. I zato što AIDA i generalno cela ta ideja da postoji sad jedna struktura narativa ili priče koja radi za sve je pogrešna, zato što će uvek biti nešto gde baš taj pristup ne daje rezultat. I onda je bolje je ovako, znači kao što sam ja podelio to na početku, znači ako je proizvod nešto dosadno, onda ide to problem rešenje. Ako je proizvod nešto koje je ono impresivno, vizuelno ili na bilo koji način zanimljivo, odmah se pokaže proizvod. Znači onda se ne ide na idu, nego se ide na ono bukvalno odmah pokaže samo proizvod bez ikakvog ono uvoda i onda razrađuje proizvod u raznim kontekstima gde se on koristi na neke najinteresantnije vizualne načine,
Zašto vizualno interesantno? Jer to ljima drži pažnju da ovaj palac onda ne skrene na gore, nego da oni gledaju to i dalje. Da, ovo će super savjeti ljudi, ovo je da kažemo baš vredno. Da li možeš da proceniš onda, to jest šta bi preporučio, koliko treba da traje jedan video? Evo, videli smo ovo nešto bilo 20 sekundi, 30 sekundi, jel može da imamo dobar video od minut, dva minuta? E da, sad vidiš, to je ovako. Sveća kad sam ti pričao da sam ja radio sa video sales, sa sales videom koji traje pola sata i ljudi pogledaju do kraja. Da. To važi za stvari koje su skupe i gde ljudi treba da ubediš više psihološki nešto da kupe. Znači, ako ti sad prodaješ, lupam, kurs na temu, ne znam, kako... A možda da uzmem ovaj primer sa Masterboxa gde si ti baš lepo objasnio za video content. Mislim, to traje nekih... Ja, to možete pogledati kod mene na page Istok Pavlović. Jedno pola sata pričam o mom kursu za baš modulu za content marketing i copywriting. Da. I objašnjavam zašto i treba to naučiti. Što tu se ne prodaje stvar koja košta 10, 20, 30 evra, nego se prodaje nešto što je skupo, ali pazi, nije što je taj kurs sad skuplji nego prosječna stvar od 5 evra, nego je i to što taj kurs iziskuje od čoveka vremensko ulaganje. Znači, sve što traži od čoveka da on odluči da li će on da posveti svoje vreme tome, takođe zahteva dugačak video, na primer. Da. Recimo da ti sad imaš video za fakultet koji traje 4 godine. I recimo da je cena tog fakulteta da godina košta 20 eura. Znači, je li tako? Da. A opet treba još dugačak video, jer ljudi treba da ubediš da upišu taj, da posvete svoje vreme tome. Da. Nije samo do cene. I sad, bilo koji proizvod gde čovek naš će reći, čekaj, da ja vidim naš, da li je uopšte želim da posvećujem svoj život ovome ili ne, ili lupam, ono, prodaješ toj pudlu za 20 eura, a toj pudlu inače košta 2000 eura. Prodaješ za 20 eura, pa opet ljudi će te čuju, čekaj, je li ta pudla zdrava, kolike su mi troškovi iz veterinara, kako se ono vaspitava, i hoće da slušaju pola sata o tome. Znači, da. Ima proizvoda gde ima smisla, a ovo gde nešto je sad svakodnevno, evo ti neka seckalica za ananas, vidi kako ćeš lako da isvećeš ananas sa ovom seckalicom, hop, to treba 30 sekundi, bam, gotovo. Jer tu ono kao, ok, brate, košt će me 15-20 dolara, znači vidim da radi, to je to, razumeš, nema tu sad nešto mnogo ubeđivanja. Tako da je logika ta, prosto, da li treba ili ne treba puno ubeđivanja. Da, ovi duži video su stvari vidi gde na jedan način i filtrira. Jednostavno hoćeš da dovedeš ljude da kupe kojima je to stvarno važno, kada je nešto skuplje, da kažemo, u pitanju. Ali evo, ja bih podelio sa ljudima zašto recimo jedan dropshipping video treba da bude kraći. Kad kažem kraći, evo videli smo da su ovi trajali 20, 25, 30 sekundi. Pa jednostavno, više ljudi će da vidi taj video i imat ćete više podataka da pravite kasnije lookalike publiku, jer Facebook računa koliko je neko video 50, 75 i 95% tog videa i što je video kraći, pre ćete da dobijete te podatke. Evo Istoče, ja bih baš volao sad da čujemo tebe, da li ti ovo ima smisla. Pa da, apsolutno, mislim, generalno za većinu stvari koje se vrte u dropshippingu, ja ne mogu zamisliti da neko sad će gledati to duže od minuta, iskreno, jer, znaš, nema to šta da se drvi više od minut, osim ako ne prodaješ, ne znam, tamo neki kuhinski uređaj koji košta 2000 eura. E, onda ima smisla da drviš duže od minuta. Ali za sve to što je, mislim,
Pogotovo, da, bitna stvar, ono, pretpostavljam da li to već znaju, ali nije na odmah da se kaže, znači, stvar koja košta $30, što, je li tako, prevedeno u dinare, to je, ne znam, 3000 dinara i nešto. Da, da. Većina ljudi u Srbiji će reći, u, brate, to je već naš, onda kao, lome se, a Amerikanac vidi stvar od $30, ma, i ne razmišlja, znači, kao, jer on da. $30 spiči na dve kafe u Starbucksu, ne baš, ali ok. Da, ja generalno tu mislim da više nije ni njima, nije njima do $30, znači nije problem da plate nešto $30, njima je problem da ostaje podatke, jer generalno dolaziš na neki sajt koji manje više izgleda suda isti, i prvo što pomisle, aha, ovo je neko stranje iz Kine, znam ja ove sajtove, tako da, i tu su ljudi počeli da prepoznaju dropshipping sajtove, upravo zbog toga što se toga kopira. Da. Mislim, tu, pazi, to je sada posebna tema, ali sve ovo će doći do jedne tačke kada niko više neće hteti da kupuje sa tih, kako da kažem, sajtova koji izgledaju kao da si ušao na neki, ono, butik u nekom raspolovnom tržnom centru u nekom gradu u Srbiji, znaš. Da. Da, pa razvijat će se to, mislim, naravno da će se menjati, mislim, evo već sada, ovaj, jednostavno prepoznatljivo je, ljudi znaju i odmah se sklanjaju odatle, tako da moramo biti drugačiji, to je da se izvojamo i po reklamu i po product page-u koji ćemo sada da pričamo baš na njemu. Ajde prvo da završimo video, evo, ispričali smo baš dosta stvari, sad ono, skoro sat vremena, neverovatno, ne znam, jel tebi brzo prošlo, meni jeste. Meni je okej, ja bih mogao ovako svaki dan da pričam. Sjajno. U komentarima možete. Ja bih ta pitanja ostavio za pred kraj. Takođe su nas nešto pitali na Instagramu, da probamo da prođemo što više ovih tema, tako da verovatno će mi odgovoriti na neka pitanja dok ti ja pričamo. Tako da, okej, analizirali smo video, videli smo ovaj, kako se zove, pričali smo o strukturi, kako sve to sada napravimo, koje software, spomenuo si Premiere, ok, Filmora, ili ima još nešto što bi mogli da imamo, da kažemo, preporučimo? U suštini za editing videa za ovom treba bilo koji program koji ima mogućnost da se video iseče, znači, iseče video, ono, delovi koje nisu potrebni, znači delovi kad se prese kamera koje ono, idu pre i posle snimanja, i da može da se iseče, zalepi i da se doda nešto preko, neki tekst preko ili neki ovi gifovi, to jest ove animacije i tako dalje. E sad, ima tu tih tranzicija, da li će nešto ide na zoom in, zoom out, iskreno, ja sam to testirao i Gligorić i ja smo baš bili u šoku, mislim, ja uzem uredno za neki proizvod reklamu koja stvarno, kažu, ja sam radio te reklame za televiziju, znači, to su reklame koje, kad bi neko naručio klijent, ovako bi koštalo je 2000 eura da se naprave, nekim advanced motion graphic animacije. Testirali smo te reklame koje, ono, ja uzim uredno kako će da prođe, znači, ultra profi reklama, znači, kao sa skuplje televizije, i onda Sale postavi neki video za taj isti proizvod koji neki Kinez snimao svojim krđavim mobilnim telefonom sa očajnim svetlom i za neke zavese odvrtne u pozadini, razumeš? I taj video konvertuje bolje nego ovaj moj koji izgleda kao neke napisane televizije. I to se dešavalo više puta. I tu sam ja shvatio, tu pali neka drugačija logika, znači tu pali neka logika da baš to ne izgleda kao nešto što je, ne znam, ultra profesionalno, nego treba da se nekako, ali fora je što nije sad to logika kao, aha, pa znači treba da izgleda loše, ne, nego je fora u tome da treba da izgleda upravo što sam pričao, znači realistično i da ima te formate, znači ili je problem rešenje ili odmah pokažeš proizvod. Evo ti primer, moj prijatelj ima online shop sa cipelama ovde u Srbiji i on je profesionalni fotograf, znači ima svoje
izložbe fotografije, stvarno da kida fotografiju i bavi se im već više 10 godina. I uglavnom on ima te cipele koje su realno cipele iz Turske i Kine, jel? I prodaje to ovde. I on uzme ove, ima u stanu ceo taj kutak za snimanje sa svetlima, rasvetama, blicevima. Znači on njih slika, bude perfektna, ono bela pozadina, cipele izgledaju kao 3D render, znači nema nijedne mrvice u njima, znači izgledaju perfektno, kao sa nekog američkog high-end sajta. Stavlja on to na Instagram i on redovno dobija poruke od ljudi, inbox, e, izvini, jel možda mi pošliješ pravu fotku ovih cipela? Stvarno. Da. To dobija svaki dan, od tamo neka žena mu piše kao, hoće da vidim kako ove cipele stvarno izgledaju. Da. On kaže, ženo, to sam ja slikao, znači to je ta cipela, znači to je moja fotka, tako da gledam. E, ajde, nema zelja, to su neke američke slike, to je neka prevara, dajte vidim kako to stvarno izgleda. Da. I onda on šta radi, uzme, stavi tu cipelu onako na sto, iza upotri neki kablovi, neke zavese odvratne, loše svetlo, sve, slikaju tako, razumeš? I to radi. I onda, e, sad veruje da je to, sad veruje da su stvarne. Aha, nevjerovatno, čoveče. Taman ono, evo, da, pomislimo da je sve savršeno, napravimo brutalno dobar video i desi se ovo, ili fotografiju, mislim. Ovaj. Ne treba nama da bude savršeno, treba da se svidi našim kupcima, tako da... Da. Sjajna priča. Evo, volio bih da odgovorim na kratko na jedno pitanje, ovo verovatno Dejan Savić pita, to je prošlonedeljni gost, Pro Business Center, šta je najbolje prolazi za YouTube video? To bi volio da isto samo kažemo pre nego što završimo priču o videu, da YouTube oglasi nije isto što i Facebook oglasi. Imali pitanje sad, da li YouTube video koji je namenjen za kanal, znači za organski trafik, ili pre-roll reklama koji ima onaj skip ad. Ali ajde mogu da kažem stvari koje su zajedničke iz jednog za drugo. Znači, opet tu važi, ima taj termin watch bait. Znači, kao što imaš na medijima clickbait, mora prvih 5 sekundi da bude neka fora. I to mora da bude baš onako nešto što će da šokira i da kaže daj baš ovo pogledam do kraja. Naprimer, evo, možete pogledati kod mene na stranici, ja sam skoro pravio neki video za organsku hranu, neko koji jedan, da ljudi nam pokažu. Isuk je debeo. I taj video počinje tako što ja sedim i izgovaram debeo si Istoče. I vidi se na ekranu screenshot tweeta gde me neko piše da sam debeo. No. A sledeće, smaraš debeli, stoko debela, šta god, meni to pričaju. Ja onda ustajem i kažem, ej, pa ja nisam debeo i krećem da pričam nešto. I to je ljudima interesantno onda. Da. A sam krenuo kao, ej, čao druga, evo, počeo sam da jedem neku organsku hranu, znate, ove, eto, to je hrana za ceo dan, bla, bla, čao, glup si, dosadan si, smaraš, čao. Znači, moraš da ga šokiraš u prvi 5 sekundi s nečim. Ja sam sad bukvalno rekao sebi da ću apsolutno svaki video od sve da mi počinje tako nečim što je ono šokantno. To niko živi ne očekuje da vidi, znate. To je recimo ono, treba gledati Tarantinove filmove, tu se čovjek malo opusti, krene da razmišlja tako šta bi mogo da na lupetu da bude taj prvi kadar, da svi budu u šoku, razumeš? Da. Super smo se sad nadovezali na sledeće pitanje gde možemo da pređemo i na product page, a to je kako u stvari da budemo kreativni? Eto, to je baš ovaj da kažemo, evo ja sam IT-evac, ja sam stalno neka logička strana i meni je logično da je nešto lepo ili dobro, a u stvari ne radi mi ta kreativna strana dobro. Ja često prepuštam drugima to rade umesto mene. Kako ja da budem kreativna? Eto, kako ljudi ovde koji nisu kreativni da budu kreativni? Pa gledaj, kad govorimo sad o product page, odnosno sad govorimo, nema video, generalno product page, ili tako? Možemo da povežemo i video i product page, generalno, kako da budemo kreativni, šta, gde da nađemo inspiraciju da pišemo dobar scenariju za video ili za product page?
U suštini ja sam sve što znam naučio gledajući kako rade ove razni američki marketari. I vremenom sam naučio njihovu logiku razmišljenja. Znači, to je kad blej po netu, sve što vidite, znači sve što vam deluje interesantno, postoji nešto zove swipe file. Swipe file je kad vidite nešto veoma zanimljivo i kreativno, vi zapamtite u taj swipe file. To može bude recimo običan Google Doc koji ima niz linkova, na primjer. Znači, bilo što je kolekcija ili screenshotujete to pa stavite neki folder sa slikama, nebitno. One pluginove za Chrome koje imam screenshotuju ceo sajt, na primjer, pa trepate to u neki folder, onda može i tako. Uglavnom, to se zove swipe file. Znači, swipe file je kolekcija dobrih primjera landing stranice ili primjera dobro kopije i tako dalje. I kroz to se vremena muči. I onda, isto kao iz ove videe, prosto krećete da uočavate neke strukture, znači kako ta priča teče i probajte da razmišljate te momente u kojima ste se vi nešto nasmejali ili zanadali, šta je to što vas je oduševilo, šta je to što je tako kreativno. I onda uvek kad nešto radite svoje, prvo razgledate te swipe failove jedno pola sata da onako uđete u inspiraciju. Bar ja tako radim, mislim, danas više ne, toliko sam došao u fazu da mogu bukvalno bez ikakvo ono pred zagrevanja da odmah otvorim prazno i da krenem nešto da stvaram što je interesantno, ali ranije sam tako radio dok nisam ušao u fazu. I sad, prima, kod kreativnosti postoje dve vrste kreativnosti. Znači, jedno je da li ćete biti kreativni putem reči i rečenica, a drugo je da li ćete biti kreativni putem vizualnih nekih metafora. Eto, ja bih preporučio ljudima da pogledaju landing page koju sam radio na adresi separationanxiety.dog. Znači, to je domen za proizvod koji je ovaj kurs za odvikavanje kućića od zavisnosti od da pas može da ostane sam kod kuće, a da ne zavije. To je recimo primjer da sam koristio i kreativnost kroz rečenice i kroz vizualno. S tim što ako hoćemo kreativno kroz vizualno, onda nam treba sa Fivera neki ilustrator kome ćemo reći, treba mi za moj landing page treba mi pet ilustracija. Prva ilustracija neka bude, lupam, čovek koji se uplaši i na njega pada neka stena, a ja ću tu da napišem ja im moj storytelling tako da će mi to biti ilustracija za neku pointu koju hoću da predstavim. Druga ilustracija treba mi ono dve devojčice koje se drže za ruke i pevaju, a iza njih je vodopad i ne znam šta, jer mi to treba kao ilustracija neke opet sledeće fore i tako dalje. Znači, ja konkretno te vizualne stvari sad skidam sa Shutterstocka, i to u komponentu moju priču, ali to mogu da rade samo ljudi koji su malo više konforni sa radom u ilustratoru, počeo poznaju dizajn. Ko ne zna, neka radi ono copy, jer copy je skill koji ne zavisi od dizajna, samo bitna tipografija, znači da bude dobro prelom teksta. A vizualni deo, vizualnu kreativnost možda mu neko napravi ko to zna da radi na Fiverru za relativno male pare, ali to se radi za proizvode gde ti znaš i ti planiraš da prodaš ono hiljade i hiljade i hiljade primjeraka toga, on praviš takav kreativan landing page, ne da prodaš za $1000 nešto. Dobro, je li imaš možda neku dopunu i za video, kako za video da budemo kreativni? Isto, evo ja markujem, imam na Instagramu grupu koja se zove Dobre reklame, imam na YouTube-u kolekciju koja je Dobre reklame, i na Facebooku isto. Nisam znao da je to super. Da, samo snimim u tu kolekciju. I znači na svakom mreži imam te swipe file. Imam sad, pošto proučavam TikTok, i na TikToku imam isto kolekciju koja se zove Dobri klipovi, interesanti klipovi, i to sad takođe snimam kad nešto imam interesantno tu. I isto, znači, gledate i analizirate, okej,
zašto se meni ovo svidelo? Zašto sam se ovde nasmejao? Zašto sam se ovde oduševio? Zašto sam se ovde smorio? Znači, sve to gledate, analizirate i iz toga učite. Znate, ta, mislim, suština uspeha u bilo kom poslu je da čovjek posjeduje moć apstrakcije. Znači, to je nešto što vidim da ljudima nema svako. Recimo, ja ponekad tako ispričam nešto kao primer, primer što je radio neko ko je, recimo, stomatolog. I javlja se neko iz publike i kaže, a kako to je primjer, ja sam, ne znam, veterinar. Mm-hmm. Ja kažem, brate, primjeniš tako i tako, mislim, ti ne, on gleda i kao, ali ja nisam stomatolog, ja ne mogu to primjeniti. Znači, ta moć abstrakcije, da vi gledate nešto i da kažete, ok, kako ovo može, ta translacija domena, znači translacija ove fore u moj domen, da li može ili ne može, to je, ja mislim, jedan od najjačih skillova koje možemo da gledamo. Jer mi možemo da gledamo reklamu za nešto što je sasvim levo i da smislimo kako ta ista fora možete primjeni na naše. Znači, da li je to neka fora sa otkrivanjem, sa pokazivanjem nečega u kameru, sa kombinacijom nečega što se dešava, znači, bilo šta, samo da analiziramo i da probamo da ono što možemo izvučimo za naš primjer, što ne možemo da ignorišemo, to je to. Da, ja pokušam da sklopim jednu rečenicu sve ovo što si ti ispričao za to, a to je osvešćivanje osjećaja koje ćemo da napišemo kako bi ga materializovali. I to je, mislim, ono da kažemo, kako biti kreativan. Da zna, da ono što smo osetili, da u stvari znamo šta smo osetili, zašto smo to osetili, ono što si malo pre, zašto me ovo nasmejalo, zašto me ovo iznerviralo, zašto mi je ovo dosadno. Znači, jednostavno... Pazite, to, znači, ali to su klipovi koje nećete, mislim, to su sad video klipovi koje nećete tako lako naći. Mislim, to ne može da vam tek tako uradi neko sa Fivera za $5. To, takve stvari ljudi moraju sami da snimaju. Ali dobra stvar je, kao što sam rekao, treba vam samo telefon i dnevno svetlo, znači ne treba nikakva oprema za to. I bilo koji program za montažu, Filmora, mislim da košta nešto u rangu $50, možda i manje, neka free verzija. Adobe Premiere, mislim, i dalje ga mnogi koriste krekovanog, znači to je besplatno, a ima da se kupi studentska licenca za $19, znači uzmete... Da, to sad te mesečne licence stvarno posle smešne, ali kod mene u grupi su napisali par online video editora koji stvarno rade odlično posao, mislim, generalno, sklapanje ovih prvih početnih videa za testiranje su, da kažemo, glupi, smešni, ono, i sečeš klip od 10 sekundi, slažeš kockice, stavljaš tekst i to je to. Tako da ima i nekih besplatnih video editora, ako vam je to zanimljivo, napišite u komentaru, pa ću ovo ostaviti kasnije ovaj, u opisu. Da. I, okej, hajde ovaj, kako se zove, znači, krenuli smo, product page. I ono što je interesantno svima, dok sam istraživao šta sve treba da te pitam, to je koliko je u stvari važno ime shopa. Kako da ga izmislimo, da je dostupno, eto, puno njih zaglavi baš tu, krene da smišlja ime nekog shopa i 3 meseca smišljaju ime shopa. Da. Jako je važno, sad, evo, ja sam posvetio na Masterboxu cijelu jednu lekciju, samo tome, nekih 2 sata, brand namingu, ali ko hoće da nauči o brand namingu, preporučujem, ja sam iz toga naučio možda i najviše, besplatan PDF od agencije koja se zove Igor International. Ako možeš, upišem slobodno tu komentaru, ovde trebalo bi da svi mogu da vide na svim mrežama. Igor International. I tu negde se nalazi, znači, ajde ovako da ukucam ovde na Igor International Aiming Guide.
Znači, oni su tu napravili, podelili sva imena brendova na svetu u neke kategorije. Experiential, ne znam, ovi, oni i tako dalje. Uglavnom nekih 7-8 metodologija smišljenja imena. Dali su primere razne imena, zašto baš tako. Oni su, znači, agencija koja se specijalizovala samo za smišljenje imena. Znači, eto, to je to niširanje. Pogled, znači, koliko je ono, kad imaš nišu, da ti imaš globalno broj jedan za nešto što je ono, ne mikro, nego ne znam, nano niša, kao marketing agencija za smišljenje imena. Znači, oni samo smišljaju, tome služi, razumiješ. I ono, smislio si mene za neke, recimo, modele automobila, nekih, ono, Toyota, ovih, onih, znači, to oni rade. Uglavnom, eto, preporuk ljudi to pročitaju, onda od Ebana Pegana Brand Naming, Eban Pegan Brand Naming, ima YouTube klipova o tome, Eban Pegan, Eban Pegan, sam Eben pa, ne, Eben Pagan, piše, pardon. Eben Pagan. On ima dobrih YouTube klipova brand namingu. I ko je kod mene na Masterboxu, znači, ja sam, eto, sve što sam pročitao o tome, sublimirao u, i ovo što ovde pominjem i još drugih knjiga koje sam pročitao, sublimirao u neku moju viziju toga i dao primere kako smišljaju mene za neki brendovi i tako dalje. Znači, to nije nešto možete objasniti ovako sad u par rečenica, ali vidim kad ljudi postavljaju i u dropshipping podršku i u dropshipping Balkan i Fete grupe svoj shop, vidim da je često ime, da nema iskustva davanja imena, da su dali neko ime gde će svako ono iz Amerike doći i reći brate, ovo je neki pakistanski skem, tako deluje to ime. Da. Znači, izbjegavati imena kao što je, ne znam, bestkitchenproducts.com i ostale gluposti. Onda ljudi koriste neke, to mi je tek facepalm kad vidim, koriste, znači, nazovu shop nečem što uopšte nije u duhu jezika engleskog, nešto u duhu srpskog prevedenog na engleski. Ljudi, uzmite, znači, ne za ime shopa, mislim, to sigurno, nego za ceo tekst na sajtu treba nam proofreader. To je sad postavljan problem, mislim, što ja sam onom tekstu od dropshipping napisao, ljudi, moraju se zna engleski za ovo, ali da se zna engleski na nivou, ne da sad ono, kad odem u Grčku, da znam da pitam onog Grka za gyros, give me one gyros please, pa kao znam engleski jer sam uspio da nemam ono gladi u Grčkoj, razumeš? To nije nivo engleskog koje treba za shop. Ne, isto imaju proofreaderi, ovaj kako se zove, na Fiveru mogu da se nađu, da kažemo, mislim, jeftina radna snaga za $5 da provere ceo tekst, to je do 1000 reči ili nešto tako, tako da, mislim da je Petar Brkanac bio stavio kod nas u grupi, ali generalno, da, treba da se proveri svaki tekst. Evo, ja javno pozivam, pošto meni to sad nije problem, svako ko smišlja ime brenda, da mi pošalje poruku na Instagram, imam ideju za ime shopa, to da ili ne. I meni stvarno nije problem da kažem da ili ne. To mi treba bez sekunde to. Sjajno, hvala ti za ovo. šta misliš o imenima koji ne znače ništa? Pa to je bolje od ovog, kako se zove, to je bolje od Best Kitchen Products.com. Zato što imena ništa kao što je Google, e sad recimo za ta imena koja ne znače ništa, tu je super ovaj Igor International Naming Guide. Oni su objasnili metodologiju, na primer, evo daću vam primer, ime Viagra, tako je smišljeno. Viagra je naziv nečega, znači reč Viagra nije postojala u jeziku dok se nije pojavila Viagra. Ali oni su tek tako nalopetali Viagra kao random niz slova. Nego, to su imena koje sve imaju takozvanu reminiscenciju. Šta to znači? Oni su sedeli i razmišljali, ok, došao je Pfizer, rekao, smislili smo pilulu za potenciju, treba nam ime. I oni su sedeli i napisali na tabli sve moguće neke reči koje su neka metafora za neku potenciju, za neku veliku, jaku energiju. I jedna od reči koje su napisali na tabli je bila reč Niagara.
reč Niagara. I sad, fora je da se ime napravi tako da ima tu reminiscenciju, nešto što je potencija, što je Niagara, znači, uzeli su rekli, ok, ajde zamenimo sa Viagara, pošto Via je kao, jel, vi asocirano na živost isto, pa nije nije, nego je Viagara. A onda su rekli, da, ali ako ostane Viagara, svako će reći, a, vidi, kao, provalio sam, uzeli su kao Niagara, samo V zamenili, kao, provalio sam. Jel, ajde, izbacimo još jedno slovo, da nije Viagara, nego je Viagra, bez onog A. Ostaće ta nesvesna reminiscencija, a niko neće da provali šta smo uradili. E, recimo, to je, i tako je ime Viagra smišljeno, to je recimo je, metodologija koju će ljudi naći u ovom Igor International Naming Guide-u. Znači, ime koje ne znači ništa, ne može biti tek tako da ne znači ništa, nego mora imati tu neku viziju, neku reminiscenciju na nešto što je vezano za temu tog brenda shopa što godine. Da. Česta ta imena, imena koje spominjamo, koje ne znači ništa, misliš, šta znači Adidas, šta znači, ok, puno ljudi ne zna, ne zna za Nike, ali generalno tako neka imena koja... Da, ima, ima to sve u ovom PDF-u, znači Nike spada u to, kao, to je grčka boginja, ne znam čega i tako dalje, Nike spada u imena koje nisu izmišljena, ali se uzme iz neke mitologije i tako dalje, opet, sve to ima svoje za i protiv. Takođe, preporuka za ljude je da odu na sajt američkog, kako se to zove sad, Zavoda za patente, US Patent Office, i da vide da li je to ime registrovano u toj niši, mislim u toj oblasti, jer će imati problem onda, ako, ako hoće toga napravi i ozbiljniji shop nekada, taj koji to registrao može da ono samo bukvalno da file complaint Instagramu i da im se ceo profil na primjer ugasi i tako dalje, ili da im ugasi sajt i tako dalje. Znači, proverite, to je jedan se ovako, US Patent Office Trademark Search, da ću vam link ovde u ove, USPTO, United States Patent and Trademark Office, znači tu odete na pretragu i pogledajte da li postoji to vaše ime već, da li neko smislio. Ako je neko smislio to ime, ali u drugoj branši, da vi ste smislili to ime za, ne znam, prodaju kuhinskog pribora, a to ime postoji recimo u oblasti kupam, neke građevine tamo, onda je znači, nešto što nije, nije ni to problem, može to da bude, znači, samo proverite, znači, da li je ime zauzeto, i ako jeste zauzeto, tamo će pisati za koju oblast je registrovano to ime. Ako je registrovano za neku drugu oblast, onda i dalje vi možete da ga koristite. I čim vam shop, ako vam shop stvarno počne nosi puno nekog prihoda i razvije se neki brand, ljudi zapamte to ime, treba što pre iskoristiti da se to registruje. Imate na Upworku ili na LegalZoom sajt, znači na sajtu LegalZoom imate advokate koji mogu to da vam urade, ili na Upworku, i košta ceo proces nekih možda $1000, ali dolara, da, da, kasnije kada, kada taj posao kada se razvije. Da, preko LegalZooma takođe možete da otvorite LLC u Americi koji vam omogućava ovaj, platne procese, tako da, ali yes, da kažemo, to je da kažemo jedna od skupljih varijanta, to dolazi u slučaju ako želite da registrujete ime, ovo što isto priča. Dobro, znači ime je važno. Javite, ili se javite Mirzi, ovaj, koji vam će vam pomoći oko firme u Americi. Mirza zna sve. Da, da, Mirza zna sve. Ovaj. Super. Ja, on je pomogao baš dosta, tako da... I meni isto, mislim, ja svima preporučujem, čak sam stavio i na sajtu direktni kontakt ka njemu, ovaj, slobodno, da, mislim, čovjek je pravnik, tako da može da vam odgovori na sva pitanja vezano za LLC. Ok, da. Znamo sad da je ime bitno, ime je shopa bitno, sledeće pitanje koje sam spremio za tebe, ovaj, kako treba sad onda da izgleda naslov proizvoda, koliko je on u stvari važan, mislim, ja često vidim da ljudi su počeli specifikacije ovaj, proizvoda da stavljaju u naslovu i onda pitaju zašto ovo ne prodaje. Koliko je naslov važan? Pa,
E, vidiš sad, to je, znači mali šopovi i šopovi koji, da kažemo, se računaju u startup, oni imaju tu slobodu da se zezaju i da eksperimentišu sa naslovom, stavljaju naslov stvari koje ne bi nikad stavio neki tamo, ne znam, američki sajt koji postoji već 100 godina. Znači, u suštini naslov može se koristiti kao neka vrsta clickbaita. Znači, jeste dobar fazon staviti neki ključni benefit u sam naslov. Znači, opet neko, ili ključno adresiranje sumnje. Tipa, ako je to nešto što inače traje 6 meseci, sad ne mogu setim šta, neka kuhinska stvar koja inače svi znaju da traje 6 meseci, a to što mi prodajemo traje duže, onda odmah stavimo naslov, lupam, kitchen banana blanket, povlaka lasts up to 10 years. Znači, ako postoji neki USP proizvoda, nešto što ga definitivno izdvaja od ostalih, što ne očekuje da postoji kao benefit kod takvog proizvoda, to treba staviti u sam naslov proizvoda, jer je to opet ono, dodatni taj palac stoper, znači, i mislim, sad opet se vraćamo na to, da li proizvod kao proizvod ima svoj poseban landing page, znači da li radimo, prvo, da li radimo one product shop, ili je taj proizvod jedan od 1000 proizvoda na našem shopu, pa ima ono klasično sliku i pored ima ono opis, cenu i naslov, cenu, description. Ili smo napravili dedicated landing page samo za taj proizvod. Ako je dedicated landing page za taj proizvod, onda definitivno naslov treba bude neka ono fora, znači koristi se taj copywriterski direktni marketing. Te landing stranice koje su tako dugačke, prodajne koje se dugo scrolluju. Takođe, to je, se znaš, ključna u stvari odluka u ovom poslu. Da li ćeš ići na to da imaš jako malo proizvoda i da onda svakom posjetiš taj neki poseban landing page, da ga šminkaš, peglaš, meriš ono, konverzije kad promeniš sliku, tekst, tako dalje. Ili ćeš imati shop sa 200 proizvoda, svaki ima samo sliku, opis i naslov, pa ideš ti na tu neku varijantu na masovnost. Da. Kad si na masovnost, mislim, stvarno nije realno da ti posvećuješ sad preveliku pažnju svakom proizvodu, ali čak i tad postoje nešto zove ono, flagship proizvod, znači flagship product je nešto što treba ti vući ceo shop, onda mislim da je skroz ok varijanta, ljudi naprave, iako imaju 200 proizvoda u shopu, da naprave 2-3 koji imaju dedicated landing page, ako stvarno planiraju od njih da prave neku priču dužu i tako dalje, da onda prave ono to, sajt koji se scrolluje, ide neka priča o proizvodu. Ja sam uvek za tu varijantu, ja lično meni je ta vrsta marketinga najbliskija, znači daj mi jedan proizvod i ja ću da pokidam taj landing page, prezentaciju, video, znači da. Mi to mene 2 nedelje. A ovo, daj mi shop sa 2000 artikala, pa sad njega da guramo, ne znam, ja se tu ne snalazim iskreno, tu sam jako loš u tom. Pa da, mislim, često ljudi, mislim, krenu sa nišom i onda preporuka je da ubace po 20-ak nekih proizvoda i da fokus uvek bude na jedno. Znači, ne može sve odjedanput da sve bude savršeno, tako da, ajde da posmatramo to kao da treba da se sredi jedan proizvod. Ja obično kažem ljudima da je u stvari naslov najsnažniji tekst na našoj stranici, jer ja sam snimao sebe gde gledam kad odlazim na neki shop. To je ili naslov, znači oči mi prvo idu na naslov, pa onda na sliku. I onda baš taj naslov treba da bude, da kažemo, udica. Da pokušamo da zamislimo kako, yeah, koristimo taj proizvod. Evo, ja pokušavam sad, dok si ti pričao, imam par primjera lošeg opisa i jedan primjer dobrog opisa, pa bih volio ti to pogledaš, čisto da uporedimo ove sa ostalima.
samo da. Ljudi, kako vam je do sada dok evo ja ovo da kažemo, hoću da prikačim? Evo nekih komentara. Aha. Ako ti je nešto za odgovarati slobodno. Ali evo ja da ovo... Evo, čekaj, gde si se šalju komentari? U grupu, ovde? Facebook grupa, Facebook stranica i YouTube. Ok, evo vidimo da je 50 ljudi na Facebooku. Da. Da, evo možemo... Evo Petar linkova nekog proofreadera na Fiverru. To je super. Ovi Stefan je pitao može li ni za video da pošalje svoj video, kaže. Ajde, može. Da, može da pošalje pa da vidimo. Ok, evo ja ću probam prvi put ovde da shareujem screen da vidim kako to izgleda. Ovako. Share screen. Evo, ovo je primer jednog lošeg product page-a, pa da ga izanaliziramo što se tiče naslova. Jel, imaš ti nešto da kažeš što se tiče ovoga? Čekajte, prvo, ko kaže da je ovo loše? Ja kažem da je loše. Aha, ne, okej, ti kažeš, je on neko testirao, pa je vidio da ima konverzije ili ne znam, je bounce rate veliki ili što god. Na nekom seminaru smo baš upoređivali ovaj dobar i loš naslov i ovo se okarakterisao kao loš naslov. Jer što imamo, 80 grama, 5 food scale, cup for dog, cat i tako dalje, specifikacija u naslovu, mislim, ne znači, bukvalno, ne treba nas ništa da zamislimo. Ne, meni ovaj naslov prvo deluje kao da neko direktno iz Oberla povukao sa AliExpressa onaj proizvod i nije uopšte editovao onaj kineski description. Bravo, da. Tako da ono, mislim, ako neko misli da radi ovaj posao tako što ostavi kineski naslov i opise, onda može slobodno da se spakuje i radi nešto drugo, mislim, to ono, prva i osnovna stvar. Jer... Pazi, razlog zašto Kinezima to prolazi tamo je što tamo dolaze ljudi koji su navikli na AliExpress. I ljudi koji su navikli na AliExpress, ti su navikli da je tamo sve trash, da je tamo sve nepismeno, je to neki ono kineski buljak. I ono, ali ljudi kupuju jer su navikli. Ali ti ovde ovo prezentuješ ljudima koji ne znaju za AliExpress. Prema tome, ne može sad... ta isti ono fazon da prolazi na tvom šopu, jer cijela poenta šopa, znaš, ono, to je kao, što kažem ja često, odeš ovde kod Kineza u blok 70, kupiš neke krpe za 10 dinara, ispeglaš ih, staviš neku fancy radnju i prodaješ za 500 dinara, znači, a ovo je neispeglano, ovo je kupio sam kod Kineza, nisam ne ispeglao, i stavio sam isto u onu vreću kao što stavili Kinezi tamo u bloku, sad ću to neko da kupi za 10 puta više para, pa neće, jebi ga, znaš kao. Ja dnevno pogledam, ja mislim, između 30 i 50 šopova i mogu slovno da kažem da je 80% ljudi drže naslov kao što je ovaj. Da. Da, sad vidiš, to je ono zato što, ja mislim da ljudi ulaze u ovaj posao, tako po nekoj inerciji, čuli su za dropshipping, pogledali su tutorial neki, instalirali su Shopify, instalirali su Oberlo, možda su našli na Fiverru neku lika koja im je ono popunio ceo shop sa, ne znam, 300 trending proizvoda i to on je naplatio ono $20 i oni su ono kao do jaja, brate, ono, imam sad shop i kao to je to, ali ovo je ono što dobiješ. Da. Mislim, evo, možemo ukratko da samo pogledamo i ostale stvarčice na ovoj stranici. To je ljudi kada, ovo je generalno The Beautify tema, jedna od najpopularnijih prošle godine, i ljudi kada vide dobru temu, oni uključe sve. Tu je chat, tu je jedan pop-up, samo 6 je ostalo, 14 ljudi gleda, stiže tada i tada, imaju timer.
i misle da to prodaje. Kako je tvoje mišljenje o tome? Ja, znaš šta, ne znam, evo, što se tiče tih fora, mislim, pazi, ti, da se razumem, ti kad pogledaš Booking.com, znači svako ko je bukirao ikad neki hotel na Booking.com-u, a ako slučajno ovo gleda neko ko hoće se baviti ovim poslom, a nikada nije bukirao ništa na Booking.com-u, prvi stvar, znači idite, instalirate Booking.com i probajte da bukirate neki hotel u gde god, Budimpešti. Naravno, ne da bukirate stvarno, nego dođete do poslednje korake. Da vidite, ove, ili još bolje, u stvari ne Budimpešti, nego neko mesto gde je ono velika guža i konkurencija, Istanbul, na primer. Ove, da vidite kako radi Booking.com na jedan vrlo inteligentan način, znači oni to uključuju tačno na mestima gde ima smisla. Da. E, ostalo još samo dve sobe, e, ovu sobu gledaju još dvoje ljudi sada, e, ove, mislim, ne mogu sad ne setim, ali Booking.com ima sigurno jedno 20 fazona na tu foru. Mm-hmm. I, recimo, od njih treba skupiti logiku šta od ovih stvari treba, a šta ne treba uključiti, očigledno. Sve može se uključiti, kažeš ti. Da. Ali nema sve smisla za sve proizvode i za sve situacije. Bukvalno, Booking.com i samo gledajte što oni rade. Ono što znam da provereno radi, bar smo testirali na nekoliko sajtova, je ono, onaj pop-up da je, ne znam, da je kupio sad pre 5 minuta neko odatle, odatle, da se to ne pojavljuje previše često. Znači da se pojavljuje posle 30 sekundi ili ne znam ja, ono ako se neko... Da, da, ne previše, ne previše očigledno i ne previše često. Ovi tajmeri, mislim, pazi, ti tajmeri imaju smisla... Evo, pokušavam da... Na Black Friday. Kako? Za Black Friday. Da. Pokušavam naći neku logiku, ono, gde bi ovi, gde ovi tajmeri imaju smisla, gde ne. Ali, šta ja znam, ono, zdravorazumski samo treba to ono posmatrati. Da, znači, ako je nešto što je onako baš neka, kako da kažem, ja bih te tajmere koristio samo kada pitanje neki ono one product page. Mm-hmm. I to kad imam neko opravdanje. Znači, opravdanje zašto sam ga stavio. Znači, evo, cena je inače $279, ali pošto vidim da se prvi put na našem sajtu, sniženo je na $167 i to samo narednih 60 minuta. Ove, znači da postoje neko opravdanje za taj tajmer, nisi ga stavio tek tako, nego prosto da postoje neki razlog za njega. Ono što smo shvatili ovde, ne uključujte sve, znači nije uvek sve dobro, tako da ne idemo u krajnost, znači pažljivo da berite tamo ono gde ima smisla, čak i ovi četovi, ako niste online, ako ne možete da budete dostupni 24/7, koji smisao je toga, mislim, ovaj, ako ste dostupni, ako imate dobre chat botove, onda ima smisla, ali obično ljudi to kad počinju nit znaju da nameste, tako da slobodno možete preskočiti. Može ukratko primer, da kažemo, nekog dobrog naslova, da ga, da kažemo, ti ovaj, prokomentarišeš, pa da idemo dalje, istoče pričamo već sat i po vremena, jesi ti ok, vidim da si se možda malo prispavalo. Ne, može, mislim, da. Meni je super, ja hoću da što više prođemo stvari, da ljudi ono mogu da vidi što više primjera, i ove, i pazi, mislim da ljudi treba da čuju moje mišljenje, da čuju mišljenje od nekog drugog, trećeg, petog, i da nađu nešto što njima lično leži kao neka srednja vrednost od svega toga, znači, jer svako ima neki svoj senzibilitet, neku svoju logiku. Da. Ovo kako ja gledam na marketing, to meni radi posao za moj pristup, ali ne kažem da to raditi svakom, jer nema svako senzibilitet isti. Da. Samo treba čuti razne uglove kako je gledam na stvari. Ima ljudi koji misle drugačije od mene, ali ja ne radim tako stvari, jednostavno ne leži mi to. Što ne znači da ne radi za njih. Nema čarobne formule, postoje samo struktura, različiti uglovi i po tome se ovaj vodimo. Ok,
Okej, okay, ajmo da šerujemo, da šerujemo ovaj sledeći, sledeću sličicu. Slika će biti možda malo mutna, ali evo, šta bi mogu da kažeš za ovakav naslov? Keep your dog cool and happy this summer. Je li to dovoljno dobar naslov? Od onog prethodnog. Pa možda, meni je čak bolji ovaj, ovaj pod naslov bih ja stavio isto, znači stavio bih u naslov i pod naslov. Keep your dog cool, keep your dog cool and happy this summer, povlaka, no more overheating, bez ovog set dogs. Spoje bih sve jedno. Ove, ali ima je sad tu jedna bitna stvar koju bih dodao, a to je ove, da kad analiziramo ove naslove, mi moramo da shvatimo da je to već, da je čovjek već ušao u taj neki naš funnel. Znači, ako smo mi stavili na Facebook ili Instagram video gde se ovaj pas brčka u ovom bazenčiću, da, i je neki tekst preko tog videa koji opisuje kako radi proizvod, pa ne znam, benefiti, da je ono, ne može da se izgrize, šta god, i da imamo u glavi da ljudi dolaze sa te reklame ovde. Znači, nije ovaj naslov sad prvi susret ljudi sa proizvodom, osim ako nisu brauzali po shopu onako random pa su naletali, onda je druga priča. Ali ja, u situaciji kada imamo reklamu i dovodimo trafik sa reklame, ovo je on, u onom prodajnom, u sales funnelu, ovo je neki drugi onaj prsten, gde neko već kliknuo i ušao u, u landing page, tako da, odnosno product page, tako da ima neko već predznanje, ima neko interesovanje, kliknuo je, zainteresovao se. I onda imamo taj luksus da taj naslov ne mora da bude sad ono ultra, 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 ono, clickbait. Već je neko, da kažemo, se zainteresovao i clickbaitovan na samom videu, ili ako je bila reklama, slika plus tekst, nebitno, ali, znači, imaju neko predznanje kad ulaze ovde. Ja bih u tom kontekstu analizirao naslove, a ukoliko se shop zasniva, tamo ljudi sad brauzuju po sajtu, pa otvore proizvod i prvi put u životu vide ovaj naslov i to njihov prvi susret sa proizvodom, onda je logika malo drugačija. Jeste, da. Dobro si to primetio. Pa da. Znači, ukljeno, to je, ja tako sve posmatram. Neko me pita, e, kakav ti ovaj video, kako ti čini ovaj naslov, kako ti čini ovaj... Ja prvo što pitam, ček, u kom je to korak u funnelu? Da, da. Ako neko kaže, pa to je kad neko dođe na sajt, i onda pitam, e, čekaj, pusti to. Kako dolazi? Da vidim šta ti je reklama, znači, da, nebitno kakav ti onda, mislim, nebitno, ali da vidim prvo, prvi korak, da vidim sa čega dolaze i koliko ti podigneš očekivanja, kakav ton setuješ, tako dalje, pa onda, ove, da vidim našta dolaze, onda mogu da dam neko mišljenje, a ovako, ako ne znam u kom koraku funnel ljudi ovo gledaju, ne mogu kažem mnogo u suštini. Da, super si, super si ovo primetio. Mislim, ovaki naslovi nisu, da kažemo, ovaj, za šopove gde ljudi organski dolaze. Mislim, ovaj, ovo su više naslovi za, za proizvode gde je neko video neki oglas, zna gde dolazi i što će da vidi i samo hoćemo da pojačamo tu, tu njegovu odluku. Ovi, dobro, videli smo primjer lošeg i dobrog naslova, možemo tako reći, nadam se da je ljudima sad malo jasnije. Ovi, i sada bi trebalo u stvari da pređemo na, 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 da kažemo, na fotografiju. Koliko su one u stvari važne, važne ovaj, za, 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 za proizvode, mislim, kad gledamo ovaj, pročitali smo naslov, nismo još krenuli da čitamo opis, videli smo proizvod, kakva ta slika treba da, da, da bude, šta, šta tu treba da, na što treba da obratimo pažnju? Evo ovako, što se tiče fotografije, opet sad bih podelio to na, na dve situacije, znači kada imamo klasičan product page, slike levo, a naslov, opis i cena desno, ili na mobilnom, jel, gore, ispod, nebitno, ali znači to je klasičan product page na nekom shopu. A druga situacija kada imamo onako custom landing page za proizvod,
drugačiji je pristup, jel? E sad, ajde prvo ova situacija, ako je to jedan od proizvoda koji nema ništa osim to kao slike, naslov, opis, mislim, tu ne mogu da kažem sad mnogo nekih pametnih savjeta, osim da fotke treba da budu što bolje, da se poskidaju svi kineski vodeni žigovi i ostavljaju, ono, stvari koje su očigledne, a opet mnogi to ne urade. Da. E sad, da li fotke treba da budu profi ili ne? To je onako jedno pitanje na koje sam odgovorio dobrim delom malo pre koje slušao, ponovit ću ponovo. Znači da mojim prijateljima i mene se često to dešavalo da ljudi više veruju kada vide realnu sliku. To je ono što u fotografiji zovu stavljanje proizvoda u kontekst. Znači, ukoliko ti imaš samo proizvod na beloj pozadini, možda bude i slika sa AliExpressa, nije problem, ali imaju Kinezi lepe slike, i one su naučili sad da slikaju lepo, ne svi, ali može se probati. E, ali kod fotografije je osnovna stvar da li je proizvod u kontekstu ili nije u kontekstu. Šta to znači? Proizvod koji nije u kontekstu je proizvod na beloj pozadini koji se vidi i ne vidi se njegova primjena. A proizvod koji je ima kontekstualizovanu fotografiju je proizvod u primjeni. Znači, to je kad ti snimiš to u akciji, u korišćenju, ako su to cipele, ok, dekontekstualizovana slika je cipela na beloj pozadini, a kontekstualizovana je devojka koja nosi cipele, je li tako? Da. Sad, ono što tu prolazi definitivno najbolje su slike koje deluju realistično. Znači, konkretno kod garderobe, vidim da je to... Lifestyle. Kako? Pa da se prikaže lifestyle ovaj proizvod. Da, recimo, vidim da kod garderobe prolaze uvek najbolje slike koje deluju kao da to neka devojka obukla i slikala se selfie u gledalu. Tim što najbolje prolaze fotke gde obukla je i slikala se selfie u gledalu, ali se vidi da se nalazi u nekom fancy stanu. Znači, nije u babinom podrumu, nego vidi se da u nekom fancy stanu nije profi fotka i da li to selfie telefonom, ali se vidi da je obukla to i da je onako ugao, nije to idealno svetlo, nije to sad profi fotka na kojoj je sve ono idealne boje, malo onako ima loš taj white balance, vidi se da je fotka s telefona. Recimo, ako proizvod u svom listanju fotografija bar jednu takvu fotku, kontekstualizovanu, to će uvijek biti bolje nego ima sve fotke samo na beloj pozadini. Znači, ako je kuhinski neki gadget, onda fotografija, kako se to koristi, to slobodno može biti fotografija koja uopšte nije sad nešto fancy, nego bilo koja fotka neko to koristi, samo da se vidi da je neka realna kuhinja, da neka kuhinja sa 24 kitchen, nego realna neka kuhinja nekog lika koji koristi. Pokušavam da se sedem, a čini mi se da sam kod tebe slušao, to je da ljudi, znači, kupuju zbog drugih ljudi i da je neko radio istraživanje, to je radio nekoliko testova, to je stavili su fotografiju žene kako se smeje i koristi proizvod i stavili su fotografiju proizvoda žene koja se ne smeje. I ova je konvertovala za nekih, ne znam, 70% više gde se žena smeje. Tako da... Da, pa mislim, to istraživanje je još od pre interneta, to je istraživanje još od pre 20-30 godina to dokazano. Internet je, mislim, to važi i dan danas, samo je, evo, internet izmenio to da ljudi žele da vide realnu fotku. Ne previše našminkanu, ne sve takve fotke, ali u listanju niza fotke treba bude bar jedna takva. E sad, a druga stvar, kada je u pitanju ovaj one pager, znači landing page posljedno tom proizvodu koji se onako dugo scrolluje, tu je ona osnovna stvar koju bih ljudima savjetao da koriste GIF-ove. Znači, apsolutno GIF-ove su pobeda za bilo šta, znači, ako imate video,
ok, vi ćete da ljudi da embedujete na page, ima ono play dugme, sve to ok, ali fora je što mnogi ljudi ne stisnu to play dugme. Tako je, da. E, a GIF jeste da GIF ima krđavu rezoluciju i da je ono realno low quality, ali glavna prednost GIF je u tome što je autoplay. Da. I vi znate da čak i one koji ima neki kompjuter od pre 30 godina će njemu taj GIF da se vrti, da vidi proizvod u akciji u tom GIF-u koji traje možda, ne znam, sekund, dva, tri, nebitno. Da. E sad, ne treba preterivati s GIF-om, da ih sad naređate ono... To sam te sad kažem, ono, vidim neko stavi ono 7-8 komada i load stranice bude već od 10 sekundi. Da. Znači, GIF-ove, ono, prvo proverite na tim online konvertorima da budu što manji. Da. I drugo, GIF treba se govoriti isključivo kao ilustracija neke poente, ako je naslov, veliki naslov u nekom tom storytellingu, veliki naslov, evo kako se ponaša ovaj proizvod kada se stavi na visoku temperaturu, i onda neko kod GIF kako neko to stavlja na ringu i taj proizvod dalje ono izdržava šta god, znači, da bude vezan za priču, ne da se tako nabacaju gifovi bez smisla. Idemo isto, znači, ono, da taj gif prikaže kako proizvod rešava neki problem. Da, apsolutno. Evo, recimo, to može da se vidi u 3-4 sekunde, to jest u tom jednom gifu. Ako ne može u jednom, ok, 2-3 maksimum, ne preko toga. Da. Najprostiji primjer je, recimo, ova... stvari koje spadaju u, kako da kažem, aksesoare za kozmetiku. Ako je to recimo neka specijalna četkica koja povećava volumen trepavica, lupam, onda obavezno treba imati na tom landing page-u GIF, gde ono, bukvalno prvi sekund GIF-a je devojka bez tih trepavica i onda sledeći samo kao, a evo start. Pa onda proces kako se to stavlja možda ispod negde ovaj, koliko se lako nanosi, to je GIF, gde devojka samo zalepi tu trepavicu i opet ide u loop, samo taj proces neki, znači, to opet ideje za takve stvari možete dobiti na TikToku, znači, da. Ako hoćete da se bavite jednim proizvodom ozbiljnije, odete na TikTok i pogledate, ako možda nema baš taj proizvod, ali nešto slično, za koje radi neku sličnu stvar, taj hashtag ukusite i to ćete vidjeti, znači, TikTok je to kao low attention span ove videi, i to ćete vidjeti kako neko drži pažnju na klipu i to možete mazati for za te gifove od par sekundi koje će da bude ilustracije u tom landing page. Upravo, da, imaju ti online gif editori gde na osnovu YouTube videa ili TikTok ili Instagrama naprave GIF za manje od 5 sekundi, tako da koristite to. Da. Ok, znamo, dotakli smo se GIF-ova, super, a krenuli smo o fotografijama, sad znamo i kakve fotografije treba da izgledaju. Evo poslednje pitanje koje bi ostavio za tebe, to je sad pisanje opisa proizvoda, mislim, je li imamo tu neku strukturu, opet se tu često pominje AIDA formu. Evo ovako, za pisanje opisa, to je recimo jedna stvar koju ja baš puno radim na Masterboxu, ali evo jedan savjet za sve, da sad ne bih drvio, pošto ima dosta principa pisanja opisa proizvoda, jedno je to kao napiši benefit, a ne osobine. Znači, ajde, to mogu da kažem, ključni savjet koji svi copywriteri reći, to je napiši benefit, ne osobine. Znači, ako piše ova kosovica ima 800 vati, to se ne piše, nego se stavlja ova kosilica može da pokosi travnjak od može da pokosi ceo vaš travnjak za ono, 10 minuta i tri puta brže od kosilice prethodne generacije. Ali, da ne biste vi sad ono pomenuli primjera jurili sami, moj savjet vam je ko živi u Beogradu ili dolazi u Beograd ili ima u svom gradu taj shop, da odete u Decathlon. Znači, Decathlon, ja sam skoro ušao u Decathlon, prvi put u životu, i
i planiram da uradim jedan video klip gde ću da predstavim njihove opise proizvoda. Znači, to kako oni opisuju proizvode je apsolutno kako bi radili ovi vrhunski copywriteri američki, pošto ti ne možeš staviš u radnju, evo ga, proizvod, pa sad landing page da tu drviš nešto pola sata na onom, jel, ona je malo, ona etiketa je mala. Da. I oni uspiju u tom malom prostoru, koji možemo posmatramo kao prostor koji imaš na sajtu, ako imaš ono, product page, znači slika, naslov, opis. Oni u tom malom boksu za opis proizvoda tako dobro opišu taj proizvod. Znači, savjet za sve, Decathlon, minimum sat vremena treba provesti u radnji, samo šetite kroz radnju i analizirajte kako su napisali opise, slikajte mobilnim na što vam se dopalo, razmislite zašto vam se dopalo, onda razmislite kako bi to opisao neko ko nije Decathlon, neki, ono, neka druga firma koja nema taj copywriting skills. Znači, ja to stalno radim na kursima, znači, ok, ovo je dobar primjer. Hajde sad smisli kako bi to isto napisao neko ko je amater. To je odlična vežba. Amater bi napisao, ne znam, ovaj fen ima 600 vati i posjeduje u sebi BG28ŽNJ čip i tako dalje. I onda uporediš to s ovim i vidiš kako su oni to zapravo od toga napravili zanimljiv opis kroz neke... Ja ću idem da pogledam, oni su kod Biga beše ovde kod nas, jel tako? Da, ima ih tu, a na Novom Beogradu se nalaze... Aha, imaju. Da, na Novom Beogradu se nalaze pored Airport City-a u Rodi. Da, super, moram da odem da baš pogledam ovo, nisam znao. Dobro, znači odakle je crpiti pirata? Da, i drugi savjet je IKEA. Znači, ja na kursu imam već jedan video gde idem kroz IKEA pokazati opise, ista priča, znači genijalni opisi, a sad planiram da napravim i jedan tutorial koji će samo opisati u Decathlonu i šta možemo izvučiti iz njihovih opisa. Jel to sve mogu da vidim na Masterboxu? Da, međutim, to je Decathlon, planiram da snimim i da okačem na YouTube, da može svako da vidi, ali dok ne uradimo ove preporuke za svako da ode u Decathlon i da vidi koliko je to dobro. Da. Isto će izgleda da bijemo 2 sata, ja bi da pređemo sad na pitanja, mislim da je ovo ljudima baš bilo korisno, evo, napišite vi u komentaru kako je vama bilo do sada sve ovo što smo pričali. Ajde, baš da vidimo, da. Ja se trudim da pokrijemo što više stvari, ali evo, jako nešto nismo, nemoguće, evo, 2 sata pričamo, mislim, možemo još, ali jednostavno negde moramo da imamo granicu. Hoćemo da pogledamo pitanja. Ajde. Da, jel ti vidiš sa desne strane, kao i ja? Kažem, ajde da ne dužimo više sad odgovorno pitanje, pa možemo da se vidimo sledeći put, ne znam, za mesec, dva, tri, kad god ti budeš te opet ovde. Dobro, mislim, pričamo 2 sata, tako da mislim da je tako bolje, možemo da napravimo i neki Instagram live. Evo, svi koji ste postavili pitanje, jednostavno malo smo prešli sa vremenom, nećemo, da kažemo, više da dužimo. Ima dobrih pitanja, niko neće ostati bez odgovora, napravit ćemo neki live, najavit ćemo, ja ću uskoro da krenem da snimam klipove na svom kanalu, ako vas bude zanimalo kako sam istražio ove video oglase koje imaju ovoliko share-ova, sve će to biti snimljeno. Istoče, tebi hvala, stvarno si velika podrška i nadam se da se uskoro vidimo ponovo. Jel imaš možda nešto na kraju svima da kažeš koji su ovde? Pa čekaj, znaš šta, ajde da govorim na pitanja, samo greo te ove ljudi koji su postavili pitanje da ostane bez odgovora, pa onda da se odjavim, a? Ajde, mislio sam da hoćeš da se gasimo jer smo prešli... Ne, nego kada govorim na pitanje, možemo, da. Da, ok, super. Ajde onda sa desne strane. Evo Denis Ivanović, možemo njegovo pitanje. Kada hoćemo, stvorimo osjećaj hitnosti, pitao je. Čekaj, mogu da ih prikažem. Ajde, jesi krenuo od uzgore ili... Ajde, stvari ti prikaže pitanje. Da, evo, idemo redom. Hoćeš da shareš svoj screen onda?
Ne, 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 skrin, nego osnovimo, odlično tražimo pitanje, ovdje ima je li ovo pitanje, kada hoćemo da stvorimo osjećaj hitnosti, da možemo svi da vidimo i recimo damo popust, kupi jedan, dobit ćeš još jedan gratis, akcija traje samo dana, šta se dešava kada kupci dođu sutra, za 3 dana, za 5 dana, na sajtu uvek stoji akcija samo danas, uvek stoji popust samo danas. Da. Da li istoče možete da date par tehnika za stvaranje osjećaja hitnosti? Pa mislim, pazi, prvo, opet kažem, ako je to dedicated page za jedan proizvod, onda imamo veću kontrolu i onda mogu da se koriste pluginove koji omogućavaju da stvarno, znači ako piše, imaš još 24 sata da kupiš po ovoj ceni i ti dođeš sutra i, ove, i stvarno više nema, mislim, onima, one kukije po kojima beleži, znači nije ove, tek da. Tako. Ja sam video da neko radi i tako, znači stvarno ono, daju ti taj counter, ali ove, kada vreme istekne, taj counter stvarno nestane, znači stvarno daći staru cenu. E sad, osjećaj hitnosti, ono što je bitno, osjećaj hitnosti, ja imam na blogu jedan tekst, stari tekst od pre više godina, ali dalje relevantan, zove se scarcity tip. I to je preporuka da svako pročita, zato što obično kad ljudi pričaju o tom osjećaju hitnosti, svi misle na te tajmere. A zapravo osjećaj hitnosti može se napraviti na razne druge načine koji uopšte nisu tajmeri. Naprimer, recimo upsell-ovi. Vi sad kupujete nešto košte, ne znam, $50, kupuješ ono kurs editovanja fotografije. I, ove, i kao ja ću te naučim kako da imaš najbolje fotke tamo vamo, ok, kupiš, plaćaš $50, sledeći korak je, ej, da li želiš uz ovo da kupiš i kurs Instagram community managementa, skupljena lajkova šta god, to košta još, recimo, još dodatnih $30, ali taj kurs dodatni inače košta $150, ali samo sad, znači samo na ovoj stranici imaš priliku da ga kupiš po toj ceni. Da. Zajedno s ovim. Ako sad uradiš cancel, nikada više nećeš dobiti ponudu za to po toj ceni. I to se baš velikim slovima piše, ako, da li želiš da canceluješ, ako canceluješ, ova cena ti više neće nikad u životu se pojaviti, samo sad. Evo ja ću da dopunim, samo da odgovorim ja tu. Postoji aplikacija za Shopify koja se zove ReConvert i ona je odlična iz jednog prostog razloga, zašto upravo što kaže Istok, dajemo ponudu kada je neko završio kupovinu i tada mu izlazi znači, nova ponuda gde on ne mora ponovo da unosi svoje podatke, kartice, isporuke, ime, prezime, već dobije jedno novo dugme sa jednom novim naslovom sa savršenom ponudom gde može biti sličan proizvod po nižoj ceni ili sličan proizvod po skupljoj ceni ili može da bude isti proizvod ali po sniženoj ceni, tako da možete da se igrate, da napravite savršenu ponudu, ali još jedan put ReConvert aplikacija. Da, znači, to, by the way, isto radi i ClickFunnels, ali da, on nije za Shopify, ali uglavnom, znači, bilo da se koristi ReConvert ili ClickFunnels, nešto treće, cijela poenta je kad se daje taj upsell, da se baš onako naznači krupnim crvenim slovima. This offer exists only now. Tako je. If you close this page, you will never see this product at this price again, ever. Znači da se baš ono jako to naglasi. Mislim da to... Evo, dobili ste formulu, tako da... Super. Da. Hoćemo na sledeće pitanje, samo da kažem, Facebook user, znači svako ko piše sa Facebooka mora da se verifikuje sa StreamYarda, imate u opisu ako hoćete da se vidi vaše ime, ali korisnici sa YouTube-a, evo kao Nikola, možemo vidimo njihova imena. Da li mislite da je bolje koristiti video kao promo kreativu ili može i sa fotografijom?
Pa mislim, iz mog iskustva i iz iskustva ljudi s kojima sam pričao, uvek video bolje konvertuje ako je video urađen po onim principima koje sam pričao na početku. Znači ima tu strukturu narativa. Ako je dosadan proizvod, onda mora problem rešenje. Ako je zanimljiv, odmah se pokaže u nekim interesantnim situacijama itd. itd. Znači, ako se radi po tim principima, plus tekst preko slike, preko videa itd., onda će uvek da video komentuje bolje, osim u slučaju kada je ta fotografija neko korišćenje proizvoda u kontekstu koje je toliko impresivno da čak i statična fotka objašnjava, znači da čak i statična fotka priča priču. Ali jako su retki proizvodi, sad ne mogu setim konkretnog proizvoda, ali jako su retki proizvodi gde imaš priliku da ti jednom fotografijom šokiraš ljudi da kažu wow, baš mi ovo treba, razumeš? Da, generalno proizvodi kod kojih ne mora da se objašnjava šta je, znači lupam fitness helanke, znači tada može fotografija. Znači, u stvari, evo dobro primjera, moda. Sve što je moda, zapravo tu fotografija može da proda, zato što pogotovo... Pa, i home dekor je tu isto u opticu, znači to je nešto što vidimo kako ukrašava, znači ne mora, ne treba da se objasni, znači lupom zavesa je zavesa. Nema tu šta da se priča. Ne samo to, nego kod mode, znači pogotovo tu su kupci uglavnom žene. I žene imaju jako, žene imaju u glavi tu bazu podataka, znači one znaju tačno šta se sve nosi ove sezone, šta nosi ova riba koja se njoj ne sviđa, šta nosi ova koja se njoj sviđa, ona zna koje su devojke njoj uzor, prati ih na Instagram, prati što su ona oblačile, prati šta su oblačile američke neke influencerke i tako dalje, ima u bazu podataka. I žena kad vidi samo sliku, ona kad vidi taj kroj, te materijale, taj oblik i kako to stoji, ona odmah zna kao, aha, evo ga ono što sam tražila i čao, to je prodato. Ali da. Za to mora da taj shop vodi neko ko se baš dobro razume u modu. Znači, to je onda. I tu isto... I tu prolaze najbolje fotke kada je to neka devojka slikala samo u sebe onako selfie u vedalu, u toj nekoj haljini koja je ono sad must have ove sezone, onda fotografija, onda video ne treba u stvari, samo fotka dovolj. Da. Evo imamo super jedno pitanje vezano za cipele. Biljana Janković pita kako bi postao video koji radi za cipele skupe. A eto, to je možda odličan odgovor na pitanje. Tu, ako to neke cipele, sad, vrlo bitno pitanje da li su muške ili ženske. Ako su ženske, opet, žene imaju u glavi tu bazu podataka, sve što im se sviđa, sve što im se ne sviđa, imaju neka svoja idealna cipela u glavi. Ako je to taj winner product, a to zna da odabere dobar kurator, znači, te cipele, mislim, sad ne znam da li je to lokalno tržište ili nije. Uglavnom, pazi, to ti ljudi koji putuju tamo u Tursku i biraju stvari, to mora budu ljudi koji apsolutno dobro poznaju ukus tržišta ovde, znači šta će se dopadne ženama ovde, imaju te osjećaj za feeling, što bih ti rekao. Znači, ta, verovatno je žensko, u 90% slučaju to je žensko koje ima te osjećaje, ode tamo i već tamo na kod onog Turčina već vidi, aha, ovo će proći, samo da je okačen slik, ovo prolazi. Da. Ne treba to video. Svako nas ima jednu takvu drugaricu, tako da vodite ih u Tursku. Da. Da. Video, znači, moda i video, generalno, mislim, video će uvek da bude onako neka dodatna vrednost. A vi ako odete na ASOS sajt, koji ima, jel, garderobu, oni imaju slika i onda video, gde neka devojka onako prođe na beloj pozadini, prođe onako prošeta u tim cipelama i ako je haljina, onda se onako zakorači pa se okrene, sve kako ta haljina pada. To je sve super ako možete snimite, ali problem sa videom za modu je što ne može baš bilo koji trash video onda stavi. Ipak treba, i dalje to može telefonom da se snima,
ali mora onda na dnevnom svetlu, ne može u sobi ovako uveče, bit će užas snimak, mora na dnevnom svetlu, najbolje napolju i tako dalje, i onda da se osoba prošeta, da se vidi kako ta haljina pada ili kako već, da. Onda bi to moglo. Slike nisu prodale, pa ajde da pokušamo sa videom, mislim, to je suština. Ok, ajmo na sledeće pitanje da pokušamo ovaj, da kažemo malo brže da odgovaramo ljudima, izgleda da su krenuli sada da postavljaju više. Raša Ristić pita koliko je thumbnail na videu reklame bitan i kako bi trebao da izgleda. Eto, to nismo pričali, pričao sam nešto malo oko toga. Sad, thumbnail na reklami, znači za video, to je sad pitanje, je, opet govorimo o YouTube-u, o Facebooku, o Instagramu, zato što na svakoj tih platformi prvo mora da ima one procente, koliko procenat ljudi ima uključen autoplay, koliko nema, da li je autoplay uključen ako su na Wi-Fi-u, a nije na mobilnom i tako dalje, tako da je sve te ono, kombinacije, što bi se reklo. Uglavnom, znači, ako pretpostavimo da je autoplay uključen, prvo ako gledamo za te ljude, onda gledamo te prve 3 sekunde. Ove, da je to taj kao watch bait, znači palac stoper, nešto interesantno. A ove, šta bi? Zamrz. Jel se vidimo? Ajde. Ti se vidiš, ali on je zamrz. E pa ljudi, nestao nam je istok. U čemu? E se vidimo, ali si se vratio? Da. Nešto mi se internet nisu gasio, se vratio. Aha, okej. Okay. Dakle, ako nema autoplay, onda opet ona priča, tekst preko slike gore, znači kao za one mačke, bilo je ultimativno rešenje za prevoz mačaka koje imaju problem, kako bi bilo za prevozom. Opet se svodi na to, znači i naravno ima onaj problem što više teksta preko slike, onda Facebook algoritm to onda ne voli, jel? Ranije je bilo da ne može uopšte, sad kao može, ali opet ono diskutabilno je koliko to prolaze. Da. Negde prolaze, negde ne. Evo imamo pitanje vezano za Masterbox, možemo da odgovorimo, da li uskoro imate u planu davati sertifikate po završenju? Imamo, mada iskreno hoćemo da napravimo ne samo sertifikat, nego hoćemo da napravimo neko rešenje kao polaganje nekog ispita. E, da. To je poseban papir koji kaže samo sam ja to odslušao, što je jedan nivo, jel? Da. Uverenja, a drugi papir na kojem piše ja sam i odslušao, sam polagao i prošao. Ja. Da. Mislim, ne želimo da svako dobije sertifikat koji je odgledao. Pa ne, zato što šta će se desiti i sa Masterboxom i sa svim drugim kursevima, znači može da se desi jedna stvar, a to je da... Kurs ne valja. Ne to, nego tu krenu dolaze ljudi koji samo hoće da nađu posao. I onda oni, razumeš, uplate taj kurs, ne pogledaju ni dva videa, ono, nego uzmu taj papir i odu sutra na razgovor za posao i kaže ja sam kod Istoka učio, ok, sve jedno što znaš da radiš i ono nema pojma, razumeš. I kad se pojavi 100, 200, 1000 takvih ljudi, onda kreću priče, e, brate, taj kurs ne valja, prizvi loše ljude. E, da se ne bi to desilo, planiram da vedem neku formu sertifikacije. Jer, generalno, to je problem kod online kurseva i sertifikata, što treba postoji neki način ti proveriš da li je stvarno to neko naučio i da li primenjuje. Da, ima smisla totalno. Mislim, bit će i ljudima, znaće da su materializovali nešto što su kupili, odgledali i naučili, mislim, imaće. Pa da. Evo, Petar Brkanac pita, pitanje za istoga, preferiš li više custom landing page-a za proizvod ili običan page na web shopu? Da. A pričali smo puno o tome, eto, mislim,
Ja lično volim stvarno da radim te custom landing stranice i od kako sam ušao u internet marketing, ja sam u suštini to najviše zaradio takvim sajtovima. Ali naravno i ovaj game kad imaš puno proizvoda ima smisla, mislim. Pogotovo ako ćeš raditi ne ovaj paid ads, nego recimo neki SEO trafik. SEO trafik onda već tu, znači drugačije game. Onda je bitna optimizacija još kategorija za shop, nalaženje neke niše koja nije previše kompetitivna i tako dalje, tako dalje. I onda ima više smisla raditi ono gomilu običnih page-ova sa više proizvoda. Super odgovor. Evo imamo još jedno pitanje, čini mi se Miki pita, pozdrav Bojici, imam community na Instagramu oko mačaka, oko 10.000 followera i Shopify prodavnicu gde prodajem sve vezano za mačke, kako da odradim SEO, rangiranje na Google za prodavnicu i unapredim Instagram. Ovo ne može kroz dva minuta. Pa ne, ja mogu da govorim pitanje. Da se rangiraš SEO za general store za mačke, apsolutno nema šanse. Znači, da. Ja bih od toga odustao odmah. Mislim, da to može tako, onda bismo Gligorić i ja ono, uzeli i radili to za general store, za sve. Ali mi to ne radimo jer smo svesni da nemamo apsolutno nikakve šanse se rankiramo na Google za general store za pse. Morate neka mikro niša. Pa da, mislim, možda napraviti neku nišu tipa da je to, ja sam ne razumio se dobro mačke, ali... Ja sam dao dobar primjer, pitao sam baš Gligorića za to kod mene u grupi, a to je niša gde prodaju pojasove za kuce, za kola. Znači, ljudi koji traže... No. Koja je niša? Pa, znači, prodaju se pojasevi zaštitni za automobile, za kuće, mislim, to je, da kažemo, da. Mikro niša. Da. To bi moglo, mislim, raditi SEO za stvari koje su tako generalne, vendori to pokušavaju, ja mislim da je to ono, bukvalno, kao da šutiraš nogom stenu, znači, dođeš, ono, ali bukvalno, ono, dođeš na Himalaje i šutiraš nogom Himalaje, u nadri će se kao sruži planina, nema šanse. Da. Ali niša je tamo neki ono kamenčić koji možeš da poguraš, ono kao, to je već drugo. Da. E, odgovorili smo na sva pitanja koja se tiču teme. I meni je super bilo stvarno, evo, dva sata i 12 minuta pričamo, mislim da smo dali puno vrednosti ljudima, jel bi možda neku poruku svima njima rekao za kraj? Jel imaš nešto? A evo, možda ovo što smo pričali sada, u stvari, da, mislim, opet kažem, to je moj pogled na stvari, neko ne gleda tako stvari, ja gledam drugačije, uglavnom, ja bih se uvijek trudio da radim shop, da li je drop shipping ili su neka skoro druga oblast, nešto što nije popularno. Znači, nešto što ne znam mnogo ljudi da postoji. Kako to da nađemo? Treba da blejiš po Redditu, znači tvoriš nalog na Redditu, onda prosto treba pratiti popularnu kulturu sad i kroz Reddit i kroz Instagram. Odete na Amazon i uđete u kategorije i po Amazonu pretražujete ono šta se postoji kategorija, ali ono uđete u pod kategorije na Amazonu i onda tu otkrijete kao jebate, ne seri da ovo postoji, kao, znači, je moguće da je neko napravio ovo za ovo, i onda odeš pa izgooglaš malo o tome na Redditu, pa na Quori, pa gledaš kao, čoveče, ladno ima milion ljudi na planeti koji ovo kupuju, kao, nisam zna da postoji ovo, znaš, kao, i ovaj problem da postoji. Uglavnom, mislim da su to dobre stvari kada čovjek nađe nešto što
većina normalnog sveta bi ne znam da postoji. To su uvek stvari u koje bih ja ulazio, zato što, eto, to jednostavno mislim da je ono maksimum rezultata sa minimum eforta. A inače ovo, da rankiraš mačke na Google SEO, to ne bih u životu radio. Da, da srušimo planinu. Dobro, meni je bilo, evo opet, fantastično. Volio bih da još neki put budeš gost. Dosta toga smo pokrili, nadam se da je ljudima bilo vredno i da će im sad biti lakše da započnu svoj online biznis, da li je to dropshipping ili bilo koja druga online prodaja. Dosta toga smo rekli, ljudi, hvala vam što ste bili večera sa nama, Istoče, tebi još jedan put veliko hvala i čujemo se i vidimo se uskoro svima. Laku noć. Hvala tebi na pozivu i baš mi je bilo drago da sam mogao pomoći. Hvala Istoče, čujemo se, pozdrav. Ćao svima. Ćao.